i Demon Agency. Dobro, došli ljudi u novu epizodu Nagi Srbija. Danas su malo van termina, imamo specijalnog gosta Srđan Radovića, Arene Sportsa, nama danas ponovo. Gde si Srki, kako je? Ćao, evo. Morat ću profesionalnije da pristupim, evo, da napravim neki fotoshooting ovo, da vidi kako Mare i Jokić ovi izgledaju profi novim slikama, a ja na ovim slici neka, gde si mi našao ovu sliku, je. Uvijek, ali... De god neki intervju dam nešto, nađu tako neku sliku i ovaj, kako se zove, ono, show. Moramo ono sa, kad radiš ovaj, u kolima sa odelom, to tako neko da izvučemo. Ono, ili tako da, nešto, ispred arene, to da. Da. Kako ovako, ovaj, stižeš li da pratiš sve, ovaj, kako je stanje, po sad si, prošli put kad smo pričali, si bio ovaj, u polu penziji, ono, između arene i sport kluba, sad, ovaj, više sa ovim, sa prenosima kako stižeš NBA da pratiš i to, ali ide. Da, mnogo, mislim, generalno mnogo bolje. Ove, dobro, to specifičan neki period tih prethodnih godina, nešto dana, ono, mladi otac i te fore, tako da na to se sad više privikavam, kako da nađem novu dinamiku, znaš, da mogu da sve uklopim, ali verujem od sledeće sezone da će to doći ponovo na ono. Mislim, kao što ti rekao prošli put, ja sve to i dalje pratim, ono, mnogo više iznad proseka, ali s obzirom da sam ranije bolesnički pratio, ja sad osjećam kao da ništa ne pratim, znaš. Tako da, sve je u glavi, što se kaže. Ovaj, tako da, ove godine mi suštinski, ja mislim, najviše trpi NCAA. Ovaj, to sam za svoje neke standarde, nikad manje, čak i sad March Madness i ovo u kombinaciji sa sarađenjem NBA-a i kako pokrivamo na poslu i to sve nešto sam morao malo da popustimo ove, ali ja mislim sledeće sezone da će to sve ponovo doći na neki svoj onaj prepoznatljiv nivo. Da, to je kao prepoznatljiv, sad je kao loše ove. A, da, pa i meni isto NCAA je dosta, ove, pogotovo ono od korone, kad su imali te godine su gasili, bili turniri, onda ove, baš sam od tad prestao, ali zato mi je interesantno ovaj turnir kad pođe, onda ništa ne znam, onda uđem samo kao ko je ovaj, ko je onaj, onda tražim. Ne, meni recimo NCAA uvek bio ranijih sezona, ovaj, kad krene, mislim, kad god imam neku mogućnost, kao da li gledam NBA ili NCAA, ono ranije uvek NCAA je imao prednost. Ne pričamo o turniru, pričamo o redovnoj sezoni, ja. Ono, znaš. E sad, okej, okay, ja to gledam uvek drugačije, ovaj, iz ugla i posla koji radim, znaš, nekad smo mi malo prezasićeni nekim stvarima, ovaj, i sad ja ne moram, ja gledam svaku utakmicu u Euroligi ili NBA, znam šta se dešava, a onda mi ovo nekako, što ne radiš, znaš, onda ti lakše da gledaš, lepše ti da gledaš, znaš. Što ti je zadovoljstvo, a ne obaveza. Da, jasno, ono, pa, a meni su kombinovalo baš i Nebraska igra katastrofa, ono, baš loše ovaj program u posljednjih godina od kad sam došao, mislim, uvek su birali, ono, baš posljednjih 5-6, i onda još to da gledam Denver non-stop, i onda treba gledam college košarku posle Jokićeve igre, malo, ono, baš bode oči. Sa, dobro, promenila se college košarka, dosta promenila se, ovaj, znaš, ono, ranije to nekako gledao si kao deca, ono, znaš, tamo sad već svi su preizverzirani, frizure, ovo, ono, znaš, nema, u tom smislu mi nema razlike više u odnosu na NBA, i onda malo ga i ja to drugačije doživljavam nego ranije. Ranije mi je to baš bilo onako, na drugi način sam gledao tu košarku. To da, jasno. Možda ćemo posle ove malo da se otaknemo o Final Four, to baš interesantno, odnosno na prošlu godinu. Ajmo krenemo sa ove nekim, mislim, sa Nuggets malo stvarima. Da li si ove uspio da ispratiš, pošto ove nedelja ono, kao MVP se treba da se lomi ove nedelje, i to je već odavno, mislim, kad smo videli raspored, mi smo i letos pričali o ovim nedeljama, kako je Denver se zaređio Milwaukee, Philadelphia, sad igre Pelicans i Phoenix, pa Golden State, ove Milwaukee i Philadelphia su baš... Pa opet Phoenix posle. I opet Phoenix posle, da. I ovo sad Milwaukee i Philadelphia trebalo baš da onako se lomi, ta s Milwaukee bila super utakmica, ovo s Philadelphia, nažalost, smo videli kako se to ovaj, neplanirano izelovilo. Kako se činio, mislim, ono, te dve utakmice u ovom periodu, sad Denver se vratio iz
iz nekog ono lošeg fanka u izgleda kao da su malo se vratili u bolju formu. Da, ono je baš bilo strašno onih par utakmica. Ja sam baš prenosio sa Detroitom i bukvalno i meni onako bilo malo mučno da znaš, ono kao sve čekam, evo sad će da eksplodiraće, prebacit će tu krizu, ali mislim, potpuno mi je normalno bio taj neki period da dođe. Tako da sada se polako bude. Mislim, treba reći, ono, Jokić je igrao one dve utakmice bolestan u Njujorku, što opet na tu neku MVP borbu meni daje jedno drugo svetlo. Znaš, ne preskače bolestan, ekipa ne trpi zbog toga i ja to u mojim očima drugačije vidim. Nego, vidim da je bilo dosta kritika i na Embiidov račun i komentara u smislu Janis dođe protiv Denvera i igra, a onda ne igra protiv Pistonsa nebitnu utakmicu, što isto ima neku logiku. Je sad, neću da ulazim baš u neke dublje komentare te situacije, jer ne znamo tačan razlog i ne znamo s čime se nosi tokom cele sezone. Pa ne znam, sad taj neki period je vrlo bitan i nije baš ni lak raspored za ekipu Denvera, međutim ja tu uvek trudim da gledam neku širu sliku, odnosno šta je to što Denver može na polju play-offa. Malo su me neke defanzivne partije zabrinule tokom sezone generalno i ne znam sad, ako gledamo defanzivni rating, koji je Denver, negde 15. odbrana lige, ali tako? Da, vratili su, bili su trendovali ka top 10 i ovo sad, ovaj period ih je, da, bili su poslednji u tih pet utakmica u tom periodu. S tim što je ona razlika između ofanzivnog i defanzivnog nije neka prevelika, ali eto kad pričamo o nekim statistikama, više su to, da kažemo, neke novinarske stvari, više mene zanima neki onaj očni test, i kad gledamo širu sliku, potencijalne te neke duele u play-offu, šta, koji su to matchup i šta Denver može da ponudi protiv tih najjačih, odnosno da li Denver ima personal koji može da brani Durenta, koji može da brani, šta u utakmici potencijalno sa Phoenixom, šta u potencijalnoj utakmici sa Memphisom, šta u potencijalnoj utakmici s Golden State-om. Znači, ne pričam u smislu da mogu da ukrste, nego da se desi, na primjer. Tako da, to je nešto što bi se ja, sad neću da sad ja nešto zalazim u detalje, da pričam o Denveru sa vama koji gledate svaku utakmicu, a ja sam ogledao, ne znam, 20-25 utakmica ili prenosio, tako da više bi ja postavio neka retorička pitanja na koje bi ti trebao daš odgovor kad gledaš svaki minut Denvera ove sezone. Tako da to su mi neke stvari gde ja gledam tu neku širu sliku i to me zanima kako će Denver da igra. Sad, da li su situacije iz ovog perioda kriznog bile samo ono just a fluke, što bi rekli, ili je to sistemski problem da small ball petorke protivnika prave problem, ili je to bilo samo zbog Denverovog nekog lošeg perioda? Da li je ono što je PJ Tucker čuvao Jokića, samo PJ Tucker koji može, ili mogu još neki timovi da naprave problem u tom smislu, znaš? Da li je onaj slučaj protiv Brooklyna samo deo tog nekog lošeg perioda Denvera, ili stvarno može da bude problem? Koliko timova ima PJ Tuckera? Znaš. Da, to je to. I to i Draymond, mislim, ono, i to i Draymond prošle godine play-offu. Prošle godine Draymond, jeste. Fora je to što ima između, rekao bi si baš, kad si rekao sistemski, da li ima nešto do same postavke i ono samog Denvera. Prvo, odbrana, upravo si baš to, ima u tom periodu i mene su razočarali skroz. Ja sam bio ispred tog perioda u nekom elementu da mogu da osvoje i zato što su skroz počeli, kaže, sve počelo trendu na bolje. Imali su početak sezone malo loše odbranu, što je logično, bilo nova, skroz postava, nove rotacije, sve. I dok su uklopili, pošto baš sam pomenuo, jedna od interesantnih sitnica bila da je KCP je došao koji se bori odlično kroz blokove. Da. A to Denver ranije nije imao i onda se videlo u toku sezone da nekad overhell prade KCP-u gde nije potrebno. I onda odatle ispadnu, na primjer, iz rotacija i onda dok su se navikli da ne moraju to da rade. I ono, tako se gradilo. A ovo sad, fora je bila što su oni 7 utakmica bili ispred Memphisa kad su oni ih pobedili. I tu utakmicu su ih ono baš ubili odbranom. I ono, klasičan pad, ono, dobro, završili smo priču, i onda uđeš u lošu formu, Mare je malo opet povređen, u principu je činjenica da... Mare je povređen, Jokić bolestan. Mislim, da, mene je zabrinula ona izjava Melounova,
posle Toronta, posle koja tu utakmice beše bilo, kad je rekao kao moraće svi, ne, znaš, jer ja sam sve kao gledao sam to i delovalo mi da nešto tu malo, da je neki problematičan govor tela, pa one izjave ovog Portera i šta ti ja znam, nadao sam se da je to samo deo neke trenutne nervoze, onda kad je Melon izašao i s tom nekom izjavom, to me malo zabrinulo, iskreno ti budem, da nije samo neki problem ono trenutni, nego da možda, e sad, protiv Milwaukee to već mnogo bolje sve izgledalo i u nekim narednim utakmicama, ajde Filadelfiju da ne računam, pošto su bili bez dva najbitnija igrača, ali opet manje više egal, iako je u Denverovoj kontroli bila utakmica sve vreme. Da, zato su mi interesanti, zato ja da čekam taj playoff da vidimo stvarno, da podvučemo crtu pod njih. Zato što imaju te utakmice kao sa Milwaukee-em, otvore kao Gordon fizika. Znači čak i Jeff Green koji ono koncentrisu se zagrađivao. Ja sam ono prošlu subotu kad sam radio sam podcast, znači ono opleo sam i po njemu, jer želim Vlatković duže vreme u toj postavi, jer imaju taj skroz defanzivni identitet, ta druga postava koja može da ima, gde Jeff Green se baš ne slaže stalno. I onda čak i on s Milwaukee-om, ono zakucao preko Janisa sve kao u super šampionskoj, ajmo sad vidimo protiv Philadelphia, onda se on ambicije ne pojavi i onda opet se vrata u onu priču, aha, dobit ćemo ovo, samo pitanje vremena i onda to, kao što si rekao, kontrola utakmice koju dovedu u egal, a realno je bilo 20 razlike u ove kvaliteta, ono, mislim, u momente. Onda vrlo, vrlo čudna priča, a što se tiče Malona isto, te izjave i ono što radio Porteru bio protiv Brooklyna, to je meni ono, to ću upisati, to mi je ono upisano u beleške kao moment koji može da bude za njegov CV ako se desi da pokleknu u play-offu, šta može da se dovede do njegovog nekog eventualnog smenjivanja. Baš ta priča što je zaboravio na Portera ili kao nije mu, posle dve greške mu nije verovao, on je bio 9 od 12, na primjer, ono šut iz igre i sledeću utakmicu isto opet raspalio po Brooklynu. Baš ovo, baš pravo, mislim, ima situacija, ja sam, vratio sam se ovo sa Milwaukee, mi malo ono ponovo raspoložilo, jer vidim da mogu da uključe taj ono switch, ali definitivno imaju matchupe gde bi mogli da imaju probleme. Da. Da bi mogli da imaju probleme, backovi, da. Pa da, i sad, posebno kad dođe playoff, nije više to sad, tu je mnogo izraženiji scouting, mnogo više do tih nekih individualnih matchupa i šta mogu da brane, šta mogu da pripreme. Znaš, sad recimo ja, ne znam, Christiana Browna gotivim još ono s Kansasa i baš letos, i to sam zaboravio ono kad sam gostovao kod Adama i ekipe, kad teo sam baš da im postavim to pitanje, ajde recite mi da li vidite Christiana Browna u rookie sezoni kao neko ko će da bude taj neki defanzivni energizer i to sve, da li može odmah u rookie. Vidim da ima perioda sezone kad može, kad ne može, ali da li će moći na playoff nivou. To mi je bila sledeća stavka, da li se uspodotiš minute Christiana Browna. Nisam niči. Obožavamo ga zato što baš to si rekao, defensive energizer, od druge utakmice sezone on je uleteo i samo je bilo pitanje Malona kada će konačno ono da shvati da može da mu veruje. Jer on ima ne, da li kada će shvati, ipak je ruki, ipak je to neka specifična uloga gde možda ne možeš od prve sekunde da računaš ili da mu daš zbog nekih drugih stvari tamo, tako dalje, tako dalje. Jer oni sad u ovoj fazi sezone radi dobro neke stvari, a neke stvari onako, znaš, budu problematične, pa se odraze na ostatak ekipe. E sad, ono što je bitno, meni što je bitno, iz ugla Christiana Browna, što je on, ok, neko će reći NCAA je drugi nivo, ali ono što je meni bitno, koji god da je nivo, kad je bitno, on se pojavljivao sa raznim stvarima, i sa blokadama, i sa ukradenim loptama, i sa odbranom i sa tom energijom i sa kontrama i znao i da pogodi kad treba i ja mislim da voleo bi ako bi to mogao u toj ruki sezoni potencijalno da prenese na playoff neke to i pet minuta ali bi bilo bi interesantno ako može. Da, mislim da hoće, mislim da konačno sad ušao u rotaciju jer bilo je to ono povuci potegni cele sezone baš zbog toga što je ruki i ne možeš da znaš, mislim ono ok, rekao si NCAA i igrao 40 minuta ono finalnu utakmicu protiv... Pa čovjek je okrenuo tu final protiv... Da. Okrenuo je tu utakmicu. Karoline, da. Protiv North Carolina, da. I ja mi za neke dve banane ono lupio i otvorio kontre. Na kontre, da. A da. Ne, stvarno, da. Mislim, interesantno, baš ovako na letnjoj ligi izgledao totalno pogubljeno i to ono, opet se vraćamo na te neke interesantne stavke letnje lige gde nisu baš za igrače koji su tog tipa. To ono za individualne skorere, za neke ono atraktivne kao hupere, a on je došao, onda kad je došao da igra sa ljudskim igračima, ljudskim postavkama, to je,
COVID Znaš za igrač. koga sam, znaš za koga sam ja taj primer recimo navodio, za Jama Madara iz Partizana. Ovaj koga sam ja prenosio još od mlađih kategorija i te kako dobro ga znam i ovaj i volim kod njega neke stvari igračke i znam da ima izuzetno visok i igrački i ovako generalno IQ. I onda sam ga izvalio šta on radi na letnjoj ligi. On je provalio forum na letnjoj ligi i onda na inteligenciju pecao, neki da vidi da svi igraju tu individualno i onda on tu peca, krade lopte, ali kad dođeš posle na Evrokup i na Evroligaški nivo, to može da bude problem dok ti ne shvatiš da ne smeš to da radiš protiv svakog, znaš. I onda sad njemu trebalo vremena da to uhvati u Evropi i evo sad, recimo, na ovom nivou sve bolje i bolje i sve češće i češće radi te stvari, ali ne možeš da igraš na foru u Evroligi, na primer, ovaj, i kogod da si ti, razumeš, da imaš tu inteligenciju, igračku i sve, moraš da naučiš da to izbalansiraš i da znaš protiv koga smeš, protiv koga, a na letnje ligi je to mnogo lakše da svi igraju za sebe i onda možeš mnogo više se kockaš i da rizikuješ. Tako da to, a to što ti kažeš, ima tih nekih primera i nekih čak i liga u Evropi da imaš igrače koji su školovani, kojima je mnogo teže školovani i sistemski obrazovani, ja tako kažem, koje je mnogo teže da igraju u nekoj ligi gde je ono free flow, da se blago izrazim. Ovaj, ko se zove, mnogo im teže da se prilagode da tome nego neki ono manje školovani igrač koji igra u manje nekih ozbiljnijih sistema, znaš. Ovaj, tako da i to treba uvek imati u vidu. Da, nam je ovdje jedno od mantra, ono meni Antonu kad radimo, da ono uvek, ono, pitanje je fita. Ove, isto, Glenn Brown, stvar, da. Da, Glenn Brown, mislim da je završio neprve u Houstonu ili ne, tako, ono, da nema baš ono konstrukcije, ove, neki te kao što u Denveru, da li bi on imao isti, ono, isti doprinos ekipi kao što imao, kao što pričamo imao o Christianu Brownu. Da, o Christianu Brownu. Da. Pa mislim, evo, pogled Brusa Browna. Bruce Brown, da, imamo braću Brown, da. Pogled Brusa Brownu, recimo, u Necima. Prošle sezone gde ono maltene igrao kop četvorka i petica, ono screener, otvaranje, ovo ono, znaš, sad nema više takvu ulogu, ono. Da. Na drugačiji način skroz igra. Sad naravno zna se ono, tu je do skauta i do ostalih kad prave evaluaciju igrača šta u kojoj ulozi mogu da koriste. Mislim, Bruce Brown na drugačiji način igra dobro ove godine u Denveru, u odnosno ono što je igrao dobro u Necima. Da, na primjer, svi su to letos kad je potpisao, ako jedva čekamo taj invertni pick and roll sa njim i Jokićem, oni redko kad to rade, jer on je dobio ulogu kao što je igra u koledžu, on igra više playa, beka, ono, da. Slashera koji ono, finishera, kad igra pogotovo sa Marijem zajedno u postavi i onda nema potrebe za to. Opet desi se situacija, ono, kao protiv Philadelphia, baci backdoor Jokić i on odjednom Bruce Brown baca na poster igrača, ono, Philadelphia. Da. I kao, znači, ima i toga, ovaj, baš... E, fascinantno, ono... I mislim da će to biti još više kad krene play-off. Da, upravo se, pa to kad se sreže male rotacije, se povećaju minuti određenim igračima, to... Kad bude malo više nekih situacijalnih stvari, gde će se određene stvari više gađati, gde će, ono, se više pažnje posvećivati Jokiću, pa će onda on imati prostora i više, da tako neke stvari, tako dalje. Da, apsolutno. Pogotovo njemu je plus i šut što je ove godine baš podigao. Mislim, nastavio stvari ono od Neca, ono 40%, jer to uvijek bilo bitno kod njega isto. Kao i KCP koji je postao kroz godine onako nekog na koga možeš da računaš od nekoga na koga nisi mogao šuterski da računaš na početcima karijere. Da, baš ono kad dolazi Georgia, on je tamo bio ono ball handler, skorer ono, nije bio trojkaš klasičan ovako. A da, i kad je ušao u ligu isto. Da. Da, kao si on sad, na primjer, neko malo fanku isto, jer je baš on je praktično cijela sezone stvarno igra na maksimumu, jer on je uvijek sad dobijen defensivni zadatak, najbolji defensivni zadatak, odnosno najgori od drugih ekipa i mnogo dobro to radi, prolazi kroz blokove, ali kažem, treba malo da odmori sa njegov kuk da odmori, pošto prolazi kroz blokove, stalno ga centri kače, ono, jednomesečno samo svim kako se drži iz bloka kad izlazi. Vidi, sve je dobro dok, što moj bivši trener govorio, dok ne mora da ruča na retrovizor. Onda je sve dobro. Znaš, ono ranije, oni stari košci kad ti postave blokove, pa kad te namesti na rame ili na lakat, pa ono... Da. Tako da. Dokle god su kukovi, samo je dobro je za njega. Da. Evo da okrenemo, pošto sam pomenuo, igrali su sa Milwaukee-im, kako ti se oni čine? Oni su, mislim, trenutno, ja mislim da su favoriti za titulu, ponovno nekim
predviđenjima, kladionicama, ono, i prvi su, mislim, u NBA-u. Ove, kako su, oni, mislim, igrali su bez Miltona isto skoro celu sezonu, vraćaju pa se polako. To je meni bila ključna stvar ove sezone za njih. Bilo mi je jasno da će oni, kako bude odmicala sezona, biti sve bolji i bolji. Prvo što sad već na neki način su ušli u rutinu i mogu da dobro izbalansiraju sezonu, ne moraju da zapinju od samog starta. Ovaj, i čekao se čekala se ta situacija sa Middletonom i to je bilo jasno da on fali na šapalno dok je Ingles uhvatio neki ritam posle povrede i tako dalje i tako dalje. Znaš, to mi je bilo onako nekako jasno da će Milwaukee da se podigne. Naravno, nisam očekio da će imati onu seriju, koliko su imali, 16-17 pobeda, koliko su vezali? 16. Da, 16, ja mislim. Nisam očekio da će baš tako da ulete u neku seriju pobeda, ali kako su malo promenili sistem odbrane ove godine, ono, stalno smo isticali ranije godine da puštaju dosta šuteva za tri, tamo, vamo, sad su ove godine počeli da puštaju malo šuteva za tri i niske procente šuta za tri, a reket zatvoren i dalje, samo su počeli da puštaju malo više onih trojki sa topa. Kornere su zatvorili, znači ono, bukvalno i imaju personal za tako nešto, znaš, tako da dokle god budu šutirali dobro za tri. I sad ono što je najbitnija stvar, što se meni dopalo kod Janisa posebno, gde sam počeo još više da ga cenim igrački, ona njihova šampionska sezona, gde on videlo se da je u stanju da u svojoj glavi, da tako kažem, spreman da uradi sve što je potrebno za ekipu. Kad kažem sve što je potrebno za ekipu, mislim na to da je spreman da bude ono treći igrač ako treba, da ekipa dobija. I to je, mislim, njihova ogromna prednost kad se to videlo. Da neke stvari, znači ako treba da bude samo screener, bit će samo screener i skakač celu utakmicu. Znaš, ono, igrač ulazi petog čoveka, znaš, i to može da prebaci u svojoj glavi, u svom egu. Znaš, i to mi je velika stvar za ekipu Milwaukee. Ono, Brook Lopez igra fenomenalno, defanzivno, znaš, ono, kad ga imaš u napadu, da ti širi u korneru i otvori svima put i da pogađa, pritom ovo što radi defanzivno, da ista zaštita obruča, pick roll odbrana, šta god hoćeš, doneće ti, znaš, tako da... Bukvalno, da. Mislim da su, što ti kažeš, možda, ajde, ja ću se sediti na istok samo, za početak, da su definitivno favoriti, kogod Boston igrao odlično ove godine, i ono kako je krenuo Boston sa onim istorijskim brojkama, gde su mogli da imaju najbolji ofanzivni rating u istoriji igre, jasno je bilo da će to da padne. Međutim, ono što meni malo kod Bostona ostaje znak pitanja, šta je njihov plan B, zapravo, ne bukvalno plan B, ali imali su brojne utakmice, nisu mogli pogađaju šuteve i u tim situacijama su bili u ozbiljnim problemima. Znaš, desi im se ono da šutnu 9 od 42, 8 od 39, i znaš, u takvim situacijama oni su gubili ono od Orlanda dve vezane utakmice. A sinoće... Sinoć su izgubili od Vašingtona, isto nisam doduše video, nisam stigao jutros da u žurbi da pogledam statistike, izveštaj sa tih utakmica, samo sam video da su izgubili, ali uhvatio sam malo snimka, samo 5-6 minuta, ali nisam pogledao koliko su šutirali recimo za tri na toj utakmici i šta se sve izdešavalo, pa ne bih da analiziram tu utakmicu konkretno. Ali u tim situacijama kad im ne ide šut, šta se dešava? Znači, ono, imali su onu utakmicu u Filadelfiji, kad su dobili ono na kraju, znači da su isto su bili u problemu u jednom trenutku i onda dođe Horford nali onih par trojki i pogodi Tatum i onda su uspeli tu da se iskobeljaju iz takve situacije. To ono, tako, da, to ono kad je Embiid pogodio s pola. Tako je, ono, pa nije cijelog. Bio kasno, da. Da, jeste, jeste, stvarno. Pa oni su, kod Bostona interesantno što imali su baš vid Horvat je došao kod nas u početku sezone, kad je pisao njima ovaj članak za Telesport. I pričali smo baš o tome šta je promenjeno onda su na Idoku, kad je Udoka otišao, kako je Mazula malo ono tu neku slobodu, ono, kao malo su se raširili, štire više trojke, napad im je skočio. Kod njih je defensivno problem što Smart je već duže vreme nije zdrav i Rob Williams isto. Time Lord je bio povređen dosta dugo vremena, pa još uvek nisu neku dinamiku napravili defensivno sa tim petorkama, jer oni potencijalno isto kad je zdrav i kad je u ritmu, Williams, onda, znaš, oni Horford, mislim, oni su prošle godine isto dosta sa tom nekom visokom petorkom, nazovi, pravili dosta problema. Ono što je meni prošle godine delovao kao njihov problem je bio playmaking. Međutim, ove godine Smart u tom smislu mnogo bolje igra. Brogdona su doveli, koji je meni ono, doktor i obožavam ga, i na sve to Derek White ove godine igra fenomenalno na oba kraja parketa.
i taj neki, u tom nekom smislu su nadomestili ta, ta neka stvar koja im je bila prošle godine. Stalno sam neki osjećaj imao da, da, će, da su za nešto kratki, posebno u finalu protiv Golden State-a. Ove, tako da to, to mi je onako neka dilema. Sad kažem ti, ove godine mi je u nekom trenutku delovalo da, da kad ne ide šut da su u problemu. I pa, pa, mislim, ono što sam već pomenuo za Mazzulla, Mazzulla ipak kogod je super, ono, i došao i bio u tom sistemu, ipak je ruki trener, neke druge odgovornosti se desa, mislim, vidim dosta kritika oko njegovih, ono, nekad vođenja utakmica, pa ima ono nekad kombinacije kada Derek White sedi na klupi, na primjer, ima odličnu utakmicu i ne igra četvrtu četvrtinu iz nekog razloga, dok je pogotovo dok je ovo Smart povređen, i onda ono, to, je, to će ostati isto upitnici za njih u play-offu, ono, to prilagođavanje, jer oni su iznenadili možda i ove, NBA sa to, ono, promenili su stil, jer nije ni bio Time Lord, ono, mislim, silom prilika, i onda sad, sad za play-off pogod, mislim, ovaj period, stvarno me začudio kako su pali u ovom periodu, mislim, koliko od All-Star break-a, pogotovo sa, sa Jaylen Brownom, ova priča, ove, on totalno skoro da se iščekirao iz te ekipe, ono, ne znam šta se tu desilo, taj, taj članak kad je dao juče, ono, dao 40 poena, publika mu dava lovaciju, oni ga pitali posle kao... Za Brauna pričaš ovo što je... Za, za Dejano, da, da, da. Što, da, što da, ovo što kao radio. Za treninge KD-ove i, i taj Tatumovo, ono, za sastanak taj što je predao. Da, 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 da. Što je, jest, mislim, jest. Ono, jer s jedne strane, mislim, ta član što je Logan Murdock uradio, mislim, za Ringer i bio odličan, ono, odličan intervju i sve to, ali nekako je unelo tu neku, ono, mislim, nervozu, ono, u ekipu. Nervozu, jeste. Baš onako kad igra, mislim, a opet s jedne strane, da igra, mislim, razumem ga, jer ono, letos kad je već opet su ga pominjali u tim trade-ovima, opet sad za trade rock, i onda nije mi ni čudno da, da baš ono, da je on, ono, nije skroz buy-in u ovoj toj ekipi. Da. Tako da, baš ono... Ne znam, ovaj, mislim, gledam, na primjer, Tatumove igre, i Tatum je dosta proširio neki svoj, neku svoju zonu delovanja, da tako kažem. Ovaj, mnogo više njega gledamo kao screenera ove godine, bilo u nekim pick and pop situacijama, bilo da rola ka košu, mislim, to i prošle godine smo to viđali, ali ove godine mnogo češće se to radi, tako da mi se i to isto sviđa kod Tatuma, što on isto, ne znam koji isto to konstatovao sad od ovih analitičara, ne mogu setim koja to rekao, nije Richard Jefferson, ne znam ko je rekao, ovaj, baš da, da ovaj, da radi sve, sve stvari koje su potrebne za pobedu tima, da imate neki šampionski mentalitet, da sad me nervira, ne mogu setim koja to baš onako dobro, dobro zapažanje je dao na tu temu, a ja sam isto taj utisak stekao, mislim, ti znaš da ja Tatuma volim, ono, još od onog drafta, da sam pričao mi to najomiljeniji, da bi ga birao uvek, iako znam da nema šanse na tom draftu bude prvi pik, ali da bi ga uvek prvog birao, a to bi baš bio ono omiljeni igrač, ovaj, ovaj, čak sam i ranije više volio da ga gledam, ono, više mi je pri oku nego sada, ali s druge strane mnogo više poštujem to što se razvija kao igrač i razvija se prema ekipi, ono, u smislu šta je potrebno da, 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 da ekipa bude, da bude pobednička. Ovaj, iako sad i sve više nekih komentara kao kakav je ono u clutch time-u, da li daje, da li ne daje, i tako dalje, i tako dalje. A to sa to, ono, what have you done for me lately, mislim, koliko on imao tih poteza u klaču koji su dobri bili, naravno, što više utakmice u tom periodu, što više šuteva, ono, znamo i Kobija i koliko igrača u tim procentima, da nisu, da nisu, mislim, sjajni, su jednostavno teški šutevi u tim momentima. Ta utakmica protiv Filadelfije mi je bila onako jedan dobar znak za njega, je igrao katastrofalno, a našao je način da se izdigne i da pogodi ovaj, i ovu odlučujuću, i onu jednu pre toga je pogodio isto iz totalnog kanala, ovaj, kad se lomio meč, i za mene to uvek, kako da ti kažem, uvek mi je to dobra stvar. Koja, znaš, ne gledam lošu njegovu utakmicu, nego kako reaguje u toj lošoj njegovoj igri. Znaš, i to mi uvek, ko zna da se izdigne iz tog kanala u samoj toj utakmici, znači da se izdigne i posle. Da, znaš, tako da... Da, a kad smo kod istoka, ovaj, i to u toj Atlantic diviziji, ovaj, pošto znam da voliš ti Bodoa i ovaj, ono, paziš Nikse, oni su stvarno ove sezone sa Brunsonom, ono, baš, ja nisam ono ranijih toliko gledao, baš zbog toga što prošle godine, pogotovo ono i Randall, i nije mi se taj stil ono nešto sviđao, ali ovo sad sa Brunsonom, Brunsonom je, i ove, ono, baš, i ne samo on, nego i ono, i Quickly sad, i Grimes, ono, ti mali, mladi igrači, ove, baš su prelepi ono za gledanje, kako si, kako viš njih, ove, da mogu nešto u play-offu,
ne ozbiljno, nego mislim čisto ono da napravim, promrse račune nekome. Sad sam baš teo da ti kažem to, znaš, ove godine Nikse i prošle godine, ne znam, i meni se to baš mi se nije sviđalo, to previše kroz Randle, ne volim njegov stil igre preterano, ono, odnosno ne stil, nego u toj količini da njegov stil igre bude predominantan u odnosu na ostatak ekipe. I previše mi je išlo kroz to, i to se tačno videlo, ono ja sam tada pričao, ono kad smo radili onaj podcast, ili ja sve vremeno, da nisam siguran u play-offu koliko će to tad moći da prođe u tom trenutku. Ja sad sa Brunsonom, ja Brunsona isto obožavam još od Villanove. Prvo, ja sam strašno slab na bekove koji znaju da igraju leđima. A on je znao da se na Villanovi ispusti dole. Ja se stalno zezao, evo konačno se vraća ono Andre Miller i Chauncey Billups se vraća u ligu. I sad naravno on, Brunson, ono kako se u početku to nešto očekivalo i pisalo da on možda neće u NBA-u moće se izbori za tako neku ulogu, ali evo prošle godine pokazao i ove godine nije ni onaj klasičan analitičarski igrač, ono, da, šutira preciznije s polu distance mnogo više nego za tri iz driblinga i šta ti ja znam, tako da ne znam, nisam nik se za divno čudo ove godine nisam toliko mnogo pratio kao nekih ranijih godina. A što se tiče ovih mlađih, da, drago mi je što ste dobili šansu. Ja sam tu celu generaciju gledam uživo u Trevizu na onom kampu. I znači tad su bili i Quickly, i Reddish, i Grimes, i kako se zove, bio i Zion, međutim, bio je Zion, ali Zion, gleda čuda, zbog povrede nije igrao tada. Ali sam ja tad, ono, ja se tad zaljubio Dariusa Garlanda u košarkačku kapistu, naravno. Da. I od tada on meni ono omiljeni igrač bio i ono, baš sam sećao se i pisao na Twitteru tada, šalio sam se kao ono iz tesne kože, kao ovaj mali mora prođe, ne? Samo obrnuto, znači ne ono ne sme, nego mora da prođe. Da. I ja od tada Garlanda pratio sam ga ono non stop. Tako da cijela ta generacija, ono, ispratio sam ih i negde sam, kad sam vidio ono Reddish, Quickly i Grimes svi zajedno u Nixima ove godine, vrh, ono, kao, znaš. A sad su još doveli umjesto Reddisha, ono, doveli su lika koji je rođen za Nixima, mislim, ono, Josh Hart. Josh Hart, ono, nacrtan, na onaj. Znaš, i sve ti govori ona reakcija, Brunsonova reakcija, kad je saznao da dolazi on. Ne samo što su bili saigrači, nego znaš šta ti donosi. Tako da, strašan potez, a sad opet imaš situaciju da su Nixi ove godine poznati i po napadu nego po odbrani, znaš, ono, da, tom da, ti vodo. Da. Mnogo bolji napad nego odbrana, znaš, i ono, ofanzivni skok i šta ti ja znam, po tome su baš onako dominantni. I čak u onom prvom delu sezone, kad nije baš sve kao blistalo, meni se nešto svidalo, ono, vidim da imaju nešto, znaš. Pa onda je malo pomalo Thibodeau početi ubacuje, ono, da izlazi iz on njegovog onog malo možda tvrdoglavog kao veterani, to je onda malo je počeo, odjednom Grimes je starter, odjednom McBride, pa to kad je Hart došao, Quickly će biti možda šest igrač, za sada mislim da je favorit za šestog igrača. Pa da. Sezone, ono, da. Yes. Baš, i on, to je što si rekao, napadački, Denveru šta su radili ofenzivnom skoku, mislim, ono, bilo je mučenje, ono, utakmica rana, ja sam, zato sam i rekao, bio tad još, sam se nervirao za Jeff Greena što igra i ovaj Thomas Bryant je bio tad još uvek u rotaciji, ono, u stvari Zik Nađi došao tada, ali i tad su ono bili uspeli da onako ono jedva, da mislim izgubili su, ali baš ono, ofenzivni skokovi su ih uništili, Hartenstein koji nije prošao Denveru igra tamo, ono, Mitchell Robinson koji, ono, šta, kako je zovu Blockzilla, ja mislim da ga zovu. Čudovište iz Loch Nessa, on je Blockness monster. To je. Ne, baš se mislim, je volao da on napravi malo buke po istoku, baš, pošto to, Brunson i Hart, sad ćeš se vidjeti nove, kako su, baš sam gledao kroz neke njihove rostere, kako su zabavne ekipe bile, mislim, sad bi mogu da napraviš... E, pa Mikael Bridges, New Yorku, da. A mislim, tada, ono, Villanova i to, ono, pa znaš kako, oni su, ja mislim, čak i, ne znam da li su najbolji ili drugi najbolji ofanzivni skakački tim po onom procentu pokupljenih ofanzivnih skokova. Mislim, su oni Toronto tu negde da su u vrhu. Da, ima smisla. Pa da. Toronto isto. Tako da, onako, to mi je bilo interesantno. Nisam očekivao da mogu ovako
ovakav napredak naprave, baš da idu na, na peto mesto, očekivo sam da će se tu biti na granici play-offa i da će da se tu negde bore, ali baš onako neko prijatno iznenađenje. Sad, čekaj da bacim samo pogled još jednom na nove tabele, da, da nešto ne... To mi je sad... da nekog ne zaboravim, da, da napomenem. Oni su sad, ajde kažemo, manje više, nisu sigurni na petom, ali su mirniji. Miami i Brooklyn će ono da se krljaju za tu šestu poziciju. Ovaj, i Miami bez veze, oni su izgubili sinoć. Da, da. I nemaju ni oni baš kroz neki lak raspored, koliko se sećam. Ovaj, ali ako oni uđu na šesto mesto, znaš, ali eto, sad igrali su nedavno Knicks i Miami, u Majamiju, a to je neko ono staro rivalstvo, ono, mi iz 90. Da. To su stalno bile tuče, ono, tu su udarali brat na brata, ono, Larry Johnson, Alonza Morniga iz mojih Charlotte Hornetsa, to je za mene tad bilo kao da je moguće, kao da pali, sve lađe su mi potonule kad sam vidio njih dvojicu, ono, u da se, da hoće se biju i to, i da se tuku, u stvari. Da. Da, mi si pomenuo, oni su isto ono, uvek na toj tabeli, niko, svi se plaše njih, mislim, ne svi, ono, svi, nego ono, i treba da zazira od njih malo, ono, i Jimmy Butler u play-offu i sve, ali pomenuo se, hoću da se vratimo na, kad smo ići u New Yorku bili, pomenuo si Bridgesa i kako on igra i ono, pošto je Villanova, baš sam prvo za Villanovu sam gledao, sad, dok je BNCA turnir, roster u jednom trenutku je bio Brunson, Mikael, Josh Hart, Dante DiVincenzo i Eric Pascal su bili prva postava. I uspeli su od Wisconsina izgube, ako sećate, ono Ethan Happ i Nigel Hayes i Brunson Koenig, to mi nije bilo jasno ono kako ta postava. Ali ovo za Bridgesa, znači to, ja uvijek se zezao sa ovdje kad pričam o podcastima, bila nova je ono role player fabrika. Ali boga mi Bridges, nisam ovo očekivao ovako da iskorak napravi, da je ovo hardenski tip, ono, produkcija koja je otišla iz dobre ekipe u slabiju i odjednom napravio te ono, pazi, takav iskorak. On je čak i u Phoenixu u onom periodu kada su bili povređeni Chris Paul i Cam Johnson je već bio ispao, pa je Paul ispao i Booker, i on je već tu imao neke ono utakmice, ono počeo mnogo više šutira za tri, da pogađa, znaš, ja sam njega uvek obožavao u toj nekoj ulozi, ono kao, ne one klačaj 3&D, nego, znaš, ta neka sporedna uloga, mislim, ono, idealan igrač, timski igrač, ali nisam očekivao da baš može ovako sad da ono po 40 ubacuje, da, ma da više ovaj sad u posljednje vreme on opet ono malo u problemu sa šutem za 3 poena, kao i ceo tim Brooklyna, a ovaj, pa više traži ono polu distancu, ono kao što je ceo Phoenix ono šutira, znaš, ono Phoenix kao samo pripaljuju s polu distancu, sad kad je Durant došao, ovaj, polu distanca je njihova, ovaj, i ne idu često na liniju penala i šta ti ja znam, sve suprotno od ove analitičarske košarke. Da, ali dobro, to ono kad vidiš, mislim, to ono što je Bridges i pomenuo, kao pa, ali ako sam ono što pričam uvek u toj borbi ove analitike, gde određenim igračima jednostavno ide rozanje među njima, mora da se pusti ta polu distanca, kad je pogađa 60% u 60% situacija, mislim, normalno je onda, nego da forsira trojke. I, to je onaj period bio isto, dok, ono, kad je Houston uspio promašenih 27 za redom u finalu konferencije, to gde sa trenutno sad igrači koji dolaze sve više su ono stvarno 3&D da rokaju trojke, a u tom periodu je bilo ono obični igrači koji pokušavaju da ih nateraju da šutiraju što više trojke, onda sad malo po malo, ali ovo što Bridges sad... A sad je čak i neka tendencija da se polako taj termin 3&D polako umire, ono, odnosno ta uloga. I treba, mislim, malo onako besmisleno. Uloga, mislim, 3&D da polako izumire. Postepeno, ali još uvek toliko primetno, ali ono, moglo bi da nestane u nekom narednom periodu, da se sve više i više traži stvari od ovaj igrača. Pa ne znam, znaš kako, ja kad dođu play-off borbe, mislim, znaš šta je tu problem? Tu je problem što sam malo i dosta ljudi, ja kad sam krenuo to pred jedno 10 i nešto godina da pričam u prenosima ovaj, za te tendencije u NBA-u i za Houston i šta ti ja znam, pa onda u nekim prenosima Euroleague to napomenu, što ljudi ne kontaju. I vidim da i dan danas dosta ljudi, ja sam morao to da ono da razbijam glavu, rekao ljudi polako čekaj, onda objasniš im analitika, neki timovi tako igraju i ostalo, ali ovaj, sad kako to postala neka izraženija tendencija, da ljudi ne kontaju šta je poenta, znači nije poludistanca, kažu najteži šut, čuo sam ono ljudi, koji najteži, nije najteži šut, nego
poenta je da ima najmanji uticaj na rezultat, a ne da je najteži ili da je loš ili ne znam nija šta. I sad ti ako možeš da šutneš trojku ili da šutneš ono pola koraka dvojku, normalno je bolje šutneš trojku, će dati, da će ti ovaj, e sad u NBA-u to ima izraženije dejstvo, korner trojka je tu kraća distanca šut linije za tri poena. Znaš, e onda sad ljudi to prenose na Evropu, pa znaš, ono prave neke, ne znam ja, analize koje su potpuno besmislene. Ove, nije, znaš, ono, ovde kod nas je to posebno, svi su kao ono, statistika kao bikini, a onda kad se dohvate statistike, ono, bespotrebne neke analize. Ove. Da, pa da korner trojka, mislim, u Euroligi nema smisla kad nije kraći. Nije kraći. To ti kažem, u NBA-u ima smisla, ali kraće u korneru i imaš više prostora u korneru, u Evropi, korner ti postao paklen, sada ono, mnogo veći procenat gaženja auta, nego što ti donosi nešto. Ja, to u NBA-u sad, nisam pomenuo kod Christian Browna ove te neke detalje. Naprimer, naš u NBA ono kad stanu u ćošak i onda pokuše iz finte šuta da krenu na zice, onda stalno aut se gazi. Da. I onda čupam kosar, setim ono trenera kod nas koji nema korak nazad da bi išao napred, nego odmah ideš korak napred. Pa i naprimer, Christian Brown time, zato ono kad ga pogledaš, kako ovaj igrač probija, kako može, zato što close out je sve, znači kako dobije loptu i neko mu protrči, nema korak nazad da biš napred, nego odmah, i to je ono što... Ko je sad isto neko pokazivo od bivših igrača, isto je pokazivo za to, kao zašto skačeš na fintu šuta nekome ko pravi korak unazad. To sam negdje vidio iz nekih... Baš, ali ja sam se recimo stalno, ja sam se stalno recimo zezo, ono predno 7-8 i više godina, ono, za evropsku košarku, kao ko skoči Jamesu Gistu na fintu šuta, odmah ispisnica i potuša. Gist pravi tu ono isto vreme dok diže loptu gore, zabacuje nogu po zadnje. Znači nema šanse, ti šutne tu trojku, da. Šta mu skačeš na šut za 3 poena? E sad, ko je, nema, evo ja sam u ovoj celoj jurnjevi zaboravio sam, neko je skoro to pričao, ne znam čak od NBA ili neko od evropskih igrača. Neko je baš pričao za to, kao zašto skačeš kao kad vidiš da zabacuje nogu, nema šanse, ti šutne iz tog položaja. Da, to su neki, to su neki detalji ono tehnički koji su se ono pogubili su se ono, jer uvek pričam NBA zbog ono fizikale su mnogo jače sve i te neke stvari nisu toliko ono ne oduzimaju im toliko igri nekad, znači Morant i neki od tih ono koji su pakleno brzi igrači nekad ono mogu da ono cutting corners da uzmu prečice i da te neke tendencije ne rade zato što ne moraju, mislim, ono dovoljno su brzi i jaki ove, nego šta sam teo da pomenuli smo trojke i taj 3&D, mislim sad ove, ne znam ako se slažeš, mislim šta si rekao za gubljenje te pozicije i vratiš priču ono pre 6 godina, 7 godina kad je Oklahoma igrala pa Robertson igra na primjer ili sa Steven Adamson zajedno, mislim koliko se promenilo u NBA-u da sad takva dva igrača ne smeš da imaš u istoj ekipi ove, zbog toga što ono mnogo više napadanja, znači evo Denver ono u prvoj petorci nemaš nikoga ko ne ume da spusti loptu dribbling, čak i Michael Porter koji najgore u tome ume po neku ono da probije, da šutne s pola distance. Čak i u Evropi je tendencija već par godina, ja sam to stalno u prenosima pokušavao da objasnim ljudima, znači svaki tim koji ima dva ball handlera na terenu je dominantniji, a oni koji imaju tri, što je Efes počeo da radi, ono Larkin, Micić i Kruno Simon. Pa onda, znaš, čak i recimo, ajde kao Partizanova igra ove godine, Partizan nekad ne koristi toliko više, ta ne znam, Papa Petro u tim nekim stvarima, znaš, ono, desi da imaš 4 ball handlera na terenu, znaš, koje možeš da, ono, da uvede ono, u pick and roll i tako dalje, i tako dalje. Znači, to su neke razlozi gde ti se 3&D praktično gasi, kao termin i kao uloga, da. Ono. Da, i pa ono, i što je, to, mislim, Tony Lazarušić je baš imao isto skoro članak, ono, da ne postoje odbrana u NBA-u, nego te neke stvari su se pravilima malo neke izbacila, drugo je ovo, sam napad je postao dosta sofisticiraniji baš zbog toga i što... A to je tema koja, mislim, da iziskuje mnogo dužu emisiju i sve ostalo. Znaš, jeste, igraju se, drugačiji su sistemi, mnogo se više poklanja nekim defanzivno nekim stvarima timski gledano, ali opet s druge strane danas je mnogo igra više u nekim konceptima u smislu pick and roll je više, mnogo se više pick and rolla igra i mnogo više je to u nekim onim, kako se to kaže, stade mi mozak, zaboravih,
zaboravim reč koju sam teo da kažem. Šablonima, mnogo je više u šablonima. I ofanzivno i defanzivno. Dok si ti ranije mnogo više imao igrača koji čitaju neku situaciju i sad kad bi ti mnogo vi... šta je bio ranije situacija? Zašto je jugoslovenska košarka bila jača od svih drugih? Zašto su Španci, Italijani i Rusi i ostali igrali u šablonu, a onda su ovi naši dolazili i igrali u organizovanom haosu, kreativnom haosu i razbijali taj šablon. E to je sad, zato ja neću nikad dozvoliti da u kratkoj nekoj formi pričamo o tome, jer da su igrači sada, koji mnogo lakše čitaju, koji mnogo imaju veću slobodu koju su nekada imali, sad je činjenica da ti imaš, lupam, 12 igrača u rosteru ili 15 igrača u rosteru koji mogu da ti urade neke stvari i mnogo se više koriste nego što ranije kad si igrao sa 7 igrača u rotaciji. To se promenilo se mnogo više bazirano igra na pick and rollu i mnogo više samim tim je šablona i u odbrani, ali gde si imao ranije neke igrače, ne bi tebi ti šabloni mnogo pomogli, razumeš? Da, jasno. Mislim, to je sad... To sad iziskuje mnogo veću neku studiju, da tako kažem. A opet se svodi na onu priču kao da li je bolji Jordan, da li je bolji LeBron, da li je ko je go, znaš. I to nemaš za to dokaz, nemaš nikakve standarde, možemo svi da pričamo 5 dana i da niko ne bude u pravu i da se posvađamo i šta sve ne. Ma da, jasno, pa koliko i dan danas, ono, koliko dobijem uvijek od ovih drugara što gledaju više Euroligu, koma NBA cirkus, kao nema tu ništa. Što sam teo samo da kažem kad sam pomenuo, to je više ovo da su sami napadi, sami igrači su postali mnogo više, naravno specijalizovanih i dalje, ali dosta su ono all around počeli da budu, ono, i da nije samo... evo već da ti stoji u ćošku i da to radi, iako ima određenih ono PG takera i tako, ali dosta imaš, mislim, a što tiče organizovanog haosa, zato volim i Denver gledam, jer Jokić je tog tipa, spostare, to je priča skoro baš kad su igrali, kao teško je da si igra protiv njega, ne možeš da uradiš, ono, treba mnogo vremena za scouting protiv njega da bi znao što se... O tome ti pričam. Sad je dosta tih stvari stavljeno u šablon zahvaljujući pik. Zašto je Golden State bio svih ovih godina najbolji? Zato što najmanje pick and rolla igraju. Da. Razumeš? Što s jedne strane su kao, sećate kad su kao, a što Steve Kerr ne igra non stop pick and roll, pa kao što se naviknu ekipe i to je ono. Pa, mislim, pick and roll je kao sistem najlakši, kad dođeš kao trener, najlakše ti da ga uvedeš kao neki sistem, razumeš, tako dalje. Drugo, moraš za ove neke druge stvari moraš da imaš igrače koji znaju da rade neke stvari, bla, bla. Znači, sad, da ne ulazim opet u te priče. Ali generalno ti kad pogledaš isto u Evropi, je Efes bio dominantan, koji isto dosta toga ima mnogo veću slobodu spoljne linije za kreaciju i tako dalje, znači. Tako da, ništa to nije slučajno. Ništa nije slučajno i zato je to neka stvar... kad porediš ono, neku staru košarku i ovu sada, znaš, ono, opet ta priča, ja sam to sam negde spominjao ranije, pa je Šek sad skoro to isto bio rekao, na kontu tih nekih stvari kao, znaš, da bi mogao Šek da trči, on je pričao konkretno iz tog ugla. Ja sam pričao iz nekog drugog ugla, na primer sad, ne znam, kao centri danas šutiraju trojke, kao ne bi mogao, koliko bi neki centar koji šutira mnogo trojki, mogao da šutira precizno trojke, da mora se bije sa Šekom celu utakmicu do koša. Koliko bi bio on miran u glavi da šutira te trojke ako je isfrustriran što ga ovaj urniše ispod koša. Znaš li sam sad da dođe neko da te zlostavlja fizički non stop u čemu god hoćeš, ti nemaš tu mirnoću posle druge strane da radiš neke stvari. Tako da to su sve stvari koje su opširne i glupo ih analizirati, jednostavno sad smo u ovoj eri i ja zato ni ne volim pretrano sad da se bavim konstantno o tom nekom pričam, znaš, ali... Ja sam znam, pa, ovo što si, mislim, a ovo ti mini primjer, baš, ono, mini, ono, polu dokaz, ono što si rekao da se bije sa Šekom, niskom postu frustracije, samo, evo, ono, u subotu je bila utakmica Milwaukee protiv Denvera, gde Jokić je ušao u Brook Lopeza, totalno ga je dovao do ludila i sa falovima i sa, ono, niskim postom i sve, Brook nije pogodio možda jednu trojku, ako i to... a ono, znamo kakav je on stretch sada postao, pa, i baš što si to rekao, mislim, a on je tip koji mu mogu da se bije sa Šekom, pa, opet, a Jokić mu je došao koji nije taj, ono, nije fizikalac u stilu... Dve stvari koje se ne pominju kod Nikole Jokića, koje su onako ne pocenjene, nego ne pominju se toliko s obzirom, kao što za Golden State niko nije pričao o njihovoj genijalnoj odbrani, jer su
jel najlakše se vidi da koliko su genijalni napadački, pa ne pričaš koliko su genijalni obrambenost, jer se ne vide i ne vide stvari. E tako i kod Jokića se ne priča tome, o toj njegovoj prirodnoj snazi, znaš. Ti sad kad se, ne, se šalio sa drugom, znaš, ono, zaletiš se u Jokića i zakucaš se, ti će da odletiš 3 metra, ima da čuješ ono, da pučiće onako, ko ono Rocky kad vežba, ono kad na, u, onoj, u onom zamrzivaču. Da. Znači, odbićeš se i to se ne primeća, ti kažeš Jokiću, ne rasekotine i sve jasno ti je, razumeš koliko je teško. I druga stvar, možda i bitnija, zapravo njegove brze ruke. Znaš, pričali da, su mi neki igrači koji su igrali sa njim i protiv njega. Ti nisi svestan, kažeš, šta god da, kaže, stalno negde moraš da obraćaš pažnju i nešto pokušaš, samo viš spustiti rampu i gotovo. Ne možeš provučaš loptu. I evo sad je bilo par nekih situacija kako je čovjek pokrao te lopte, samo rampa, ono, op, ne rampa, ova banana, nego najviše sa Adebayom, možda sad ne znam kako u poslednjih utakmica se ova statistika obrnula, ali pred par utakmice bio nerešen sa Adebayom sa najviše ukradenih lopti kod centara i mislim 6 u NBA ukupno sa deflections, ono odbijenim loptama. Da, pa da. I onda pričam si ono uvijek sad ono, kao nije rim protector, onda znači da automatski loš u odbrani, a imaš te neke stvari ono koje utiču drugačije, ono, njegove te ukradene, odbijene, vode ka kontrama gde ono se rastrčavaju njegovi bekovi. Pa čak pazi, čak i ovo sad stvar, ja sam skoro to nešto pričao u prenosima da će NBA malo sad možda i da to više da obrati pažnju ovo igranje nogom. Pa si vidio, ne znam si vidio to, ja sam okrećio klip koji je bio i kod nas u novostima stavljali, gde je Steph ukrao loptu protiv Golden State-a. Steph je teo da baci loptu iz pika od pod i držao, uhvatio je ono dribbling i krenuo da baca loptu i Jokić je par puta onako rukometni golman. Nogom ga je fintirao, Steph kao bacio preko njega, on ukrao loptu i bravo. Pa to. I pa je bio, ne znam, milioni su pogledali taj klip, bili se ja nasmeru, kod je moguće da on radio kao da je pa si čuo onaj podatak, Zek Lovje, to je izbacio taj podatak. 40 nešto imaju. Ja sam dobro spominjao kad protiv Detroit, onda Detroit izbacili se, pošto kažu, oni su rekli da je PR team NBA poslao to svim komentatorima i šta ti ja znam. A Zek je rekao, znači, prošle godine Vučević imao 13 igranja nogom i predvodio ligu, a u tom trenutku 45-46 imao Jokić ono, u Detroitu. Da, pa Adam je baš bio kod njega kad su to pričali. Ili jeste? Da, to je. On je bio gost kad su u tome, pošto Zek Lovu se to mu se kao ne sviđa. Da. Ali ono, neka je donesu pravila, mislim, pogotovo toliko stvari ima u NBA-u koje su problematične, sad šutiranje nogom je, ako je to prvi problem, onda smo na dobro mesto. Ma dobro, znaš kako Amerikanci to gledaju, ono, oni to gledaju kao proizvod, znaš, ono, neće da gledaju, neće da platiš ne znam koliko kartu za prvi red da gledaš taktički faul, nego će da gledaš trojku sa zvukom sirene s pola terena i tako dalje. Oni to gledaju skroz drugog ugla, mi ovde gledamo to iz drugog ugla, da ćeš sve da pobediš, ono, znaš, tako da to je, pitanje je šta je sad ispravnije tu, tako da, A što si sad rekao za ovaj take foul, to je Jokić ove godine mnogo pomoglo, on sad izbacio te, bukvalno da je imao dva puta možda u foul trouble ove sezone, jer to rani radio, on iznervira se, onda uzme na take foul da ustavi kontru, i nabije tako bez veze faulove, jedno dva komada, ono, do jedno do dva utakmici, sad to ne radi, i ono može četvrtu četvrtinu da igra, onda ljudski bez ove problema da može da igra čvršće malo. A za snagu, to je master, to zato volimo mi ono masternera ono, u Nugget zajednici, je da je Chicago All-Star pre 2-3 godine kad je bilo ono berbernici, sedi masterner, priča sa ljudima i kao pitaju ko je težak za čuvanje, on kao, ljudi, Jokić, kao ne možeš veriti koliko je on jak, kao misliš onako, gledaš ga, tu zid stalno, ono, kao da udaraš u zid svaki put. Pa i Dremond je to rekao isto. Da. I Dremond je to isto rekao. Ovo je baš kad si pomenuo Draymond Greena i to teško čuvanje, videli smo prošli petak kad je isto Embiid prokomentarisao kako igra dobro protiv Golden State, jer je Draymond rekao da je teško čuvati Jokića, pa on hteo da ga nadomesti. Da, ovo je to nam dobar segve da idemo u MVP priču. Ono, šta ti misliš o svemu tome, o celoj toj fami oko te nagrade? Ne znam da li ranije bilo baš ovako fame. Pa dobro, ajde sad, verovatno to, kako se zove, zbog ere u kojoj živimo, pa malo, znaš, ono, ima veći značaj u tom nekom smislu. Ja, recimo, ja sam tip koji mene MVP, ti sad mene da pitaš, nikad, znači, apsolutno nikad u mom praćenju košarke NBA konkretno, pošto u Evropi MVP do pre par godina nije ni postojao, to je sad
pomodarstvo i jeftino kopiranje NBA-a, ovaj, jer u Evropi MVP nagrada bukvalno nema nikakvog smisla. U NBA-u zna se ono šta znači prva petorka lige, druga petorka lige, defanz, znači imaš bonuse za to i kad si MVP i ovo i ono, znači da zalazimo sad u sve te detalje. U Evropi to smešno. Druga stvar, košarka u Evropi koja se igra je potpuno drugačija i mnogo je teško evaluirati šta je zapravo MVP. Ja znam, ono kad za ABA ligu glasamo, bukvalno ti ne možeš da smisliš kako će da realno da izglasaš MVP-a, na primer, jer imaš recimo neke igrače tipa u Partizanu i Zvezdi koji su vrlo bitni, a s druge strane često ne moraju da imaju punu minutažu u ABA ligi jer su mnogo bolji od drugih, znaš. I onda to je jedna od stvari gde ono, pa onda ove petorke isto i te priče, znaš, kao kad vidim ono u evropskoj košarci, kao znaš, kao samo čekam kad će u Evropi počnu biti najboljih 600 igrača, ono, potpuno nebitno da li prva petorka, znaš, u Evropi to nema kao u NBA-u, taj značaj, ili kao bench scoring, kao, znaš, kao podatak koliko je klupa dala, znači to u NBA-u ima smisla gde se zna stalna petorka i onda zna se otprilike neka ta rotacija koja je manje više, ne šablonska, ali manje više jeste, i onda to tamo ima smisla, u Evropi bukvalno nema smisla, i onda ja ne obraćam pažnje. E sad, što se MVP-a tiče, stvarno nikad to nisam, nije me to zanimalo, osim onako površno, znaš, i to sve. I čak i ovih prethodnih godina, ovo je malo me to ovde kod nas počelo da nerviraš, sa odjednom ono, od dobrodošli u zemlju šampiona, u dobrodošli u zemlju MVP-eva, ono je, znaš, ono, malo me to da počelo da me nervira, jer ja pamtim, ja kad sam bio ono dete i sad kako inače gledaš košarku, i sad ono posle sankcija 95. 6. ono kad smo krenuli da šamaramo sve na ovim evropskim i svetskim prvenstvima, i meni uvek upadalo u oko, kako mi nikad nemamo neko ko su tu najbolji strelci, najbolji skakači, ovo, nikad nemamo tim, znaš, kad si klinac, ono, pa gledaš te stvari. Međutim, sad sam u fazonu, baš me bre briga, hoću tim da imam i da se prošetamo bez poraza, razumeš? Ja sam tako, ne znam, baždaren i mene uopšte apsolutno ne zanima ovo. E sad, s druge strane, naravno da je fenomenalno kad ti u NBA-u imaš igrača koji MVP NBA, to je jedna potpuno druga dimenzija, razumeš, i to je normalno da će svima nama da prija, ali sad ono, ne znam, tu mi praviš PR neke priče, ne znam, u Evropi, znaš, u Evropi što su sve napravili, ono, kao imaš MVP-a prvog dela Evrokupa, možeš misliti, ono, i drugog dela, znaš, ono je. Pa da, mene je to zbunilo kad prošle godine, kad je Teodosić bio MVP, pa je bio neko još. Pa, to je napad, da to niko nije znao da prenese pravu informaciju, ili je Teo bilo MVP prvog dela Evrokupa, znaš. I to, znaš, ono je, najbolji komentator prvih četvrtina, znaš, ono je. Da smislim ja to, kao, znaš, najbolje komentarišem prve četvrtine. Tako da, te neke stvari me malo, ono, su me smarale, ali ove što se tiče ove sad konkretno sezone, prvi put u životu, što ti kažeš, i meni su digli živac sada sa ovim komentarima, tako da, znači, meni svih ovih godina bilo skao, ok, super da Jokić bude MVP, ali mi je bitnije, hoću da osvoji titulu. Da. Razumeš? I baš me briga da li će bude MVP, samo da uzme titulu. E, a sad ove godine su me toliko iznervirale raznorazne analize i komentari, ovaj, gde su čak čačuli su izgleda Jokića i mene, koga briga za MVP-a, ovo, da sad sam ja počeo to malo da pratim onako pažljivije, i sad ne znam, ono, pitaju me ljudi stalno šta ti misliš, pa ne znam, sad vidim ono kao imaju oni članci, ono kao prati se trka, kao ove nedelje ovaj, ove nedelje onaj, pa ne znam, kao Matrix tamo, vamo, bla bla bla. Evo, ajde, ti si u Americi, ajde, evo, čitao sam pre neki dan, mi iskočio, i to čak na nekim ovim mainstream medijima američkim, samo nisam siguran da li su preneli to sa nekog od onih klubskih ovaj, blogova ili šta je bilo, kao krenuo čovjek da objašnjava kao šta znači kao most valuable player, kao to ne znam sad koju neku konstrukciju rečenicu napravio, u fazonu sam bio kao, brate, ono, daj, javim. Evo, ti mi reci, evo, ti živiš u Americi, šta znači valuable? Iz ugla pa košarke. Oni, to, zato se, zato, mislim, a to je njima, mislim, iskreno, to kad, ovako, kad si sad to pomenuo, baš objašnjavanje to. Mislim da je to njima i poenta, da nikad nemaš konkretno, zato što i ovako razviješ mnogo više priče u toku sezone, šta su kriterijom, jer stalno, na primjer, Bid izašao sad sa onim besmislenim člankom. Samo sekundu da ti prekinem, znači, znaš što samo neću, u što neću da uđemo, to ne volim, znači, a to je kod nas specijalnost, znači,
neću da, da napravimo kampanju zašto Jokić treba da bude MVP, a moje mišljenje treba da bude MVP, a da na konto toga unižavam Joela Embiida. To nikako ne želim, niti bilo koga drugog, naravno, jer to je kod nas, znaš, ono kod nas kad krenu, kao mi smo, bo, a vi ste, znači to nikako, znači Embiid je stvarno ono MVP kampanja, Janis je MVP kampanja, Tatum isto ono vrlo lako, pa čak i ovo što kaže, slušao sam baš kod Zeka Lova ovaj sad kad je bio Jeff Van Gundy, znači apsolutno ne bi imao ništa protiv ni da je SGA bude MVP, znači apsolutno ne bi. Pa Fox isto je, Fox Sabonis isto, Fox Sabonis, da. Znači, e sad mi sad moramo da postavimo neke stvari. Da, pazi, znači, na što, samo te da pomenem. Što, to mislim, završio što sam te ja prekrivo. Za Embiida i za članak, mi se nije svidalo u smislu, zato što to nije potrebno bilo njemu uopšte. Znači, on je takav greško koracima taj PR tim napravio, da on samo, čak i da se nije pavio, znači, nebitno to što je otišao sa utakmice, to su mi zabavili na Twitteru i ono... Znaš što konkretno misliš, na koji članak? Izašao pred utakmicu sa Denverom, onako ono targetiran članak, gde je Embiid isprozivao Jokića i za odbranu i za, samo nije rekao ime Jokić, nego kao... Aha, nisam to video. Nema ni titule, ne igra odbranu. Vidio sam Jokićev odgovor ono na konferenciji što je rekao, odnosno odgovor što je rekao na konferenciji za Embiida, što ga je ishvalio, i to se slažem s Jokićem u potpunosti, i sa načinom na koji on to radi. Ma on je, da, on je tu ispada gospodin s te strane, kogo njemu, da njemu stalo ili nije, to mi ne znamo. Mislim, realno je da pretpostavimo da bi svakom stalo da dobije nagradu, ono je to imponuje normalno. Ma, ja mislim da čak, i ako ga je baš briga, mislim da sigurno ne može da tako lako pređe preko toga, ovo što su sad napravili neki narativ, gde su počeli da mu poturaju nešto što on nije. Ja da, znam isto je, tako, znaš, ono, mislim, svi se mi bavimo javnim poslom i imaju ovakvih i onakvih komentara, i ja isto tako, znaš, ono, znam da ne može niko svako da voli i mene i ne znam moje prenose ili ovo ili ono, ili da se slaže s onim što ja kažem, ali ne, i onda znaš, kad se baviš tim poslom, oguglaš i za dosta stvari te baš briga, znaš ono, otprilike šta ti bi, ali znaš, kad neko krene da ti priča nešto što nije istina i da ti, znaš, ono, tu ne može da ostaneš imun, tako da mislim nije ni on imun na to, a ovaj, vidim da i Mike Malone nije imun na to. Da, on tek nije, da. Da, i baš me nervira taj neki narativ koji je krenuo od Perkinsa. Pa to je, da, to je bilo, da, to je bilo a Perkinsa. A sa druge strane... I sa Seth Paddingom, mislim, da. Ja, a sa druge strane se nije ni svidelo ni što je, da kažemo, Denver team, Denver strana, počela da napada i, ne znam, i Jeffersona i šta ti ja znam, na kraju sad ispalo, ne smiješ da kažeš ništa, jer si ono, ili si ovo, ili si ono, razumiješ? Ne smiješ nikako analitično da pristupiš, da imaš neki drugačiji način razmišljanja. Ovo, jer si odmah protivnik nečega, znaš, i onda mi se to malo, da. Malo mi se to nije svidalo u celoj priči, ovaj, ali generalno, ako ćemo da pričamo šta je most valuable player, hoćemo da pričamo o čistim nekim brojkama. Može, znači, mislim, da. Ok, Embiid je prvi strelac lige, ima koliko, 33 poena u proseku, Jokić ima 25, zarez nešto, tako da, i 6, koliko. Da, tako je. Skokovi, Jokiću prednost, je li tako? Skokovi su slični, ali Jokić malo prednost. Više. Da. Asistencije da. Mnogo više Jokić. Kad se svede, ono, points effective. Plus assist, da, onaj generated points per game, ono, koliko poena donose sa asistencijama i skokovima, tu Jokić ima plus 4 ukupno. Znači, čak i Embiid što ima 33 poena, Jokić pravi 14 više poena u asistencijama od Embiida. Dobro. Jokić je 2,5 skoro preko po asistenciji. Druga stvar, dođemo na onu situaciju što su isto onaj podatak izvukli da Jokić nikad sa All-Starovima nije igrao u timu, a uz Jokića svi izgledaju bolje na terenu. Da. Je li tako? Svi su produktivni. Da, hoćemo da pričamo o, ne znam, kontrama i trojkama koje pogađa Porter na Jokićeve kontre koje on otvori, inicira nakon defanzivnog skoka i da, pas. Hoćemo da pričamo o, ne znam, gomili stvari. Znači, mi možemo sad da raščlanjujemo te stvari. Effective field goal percentage je na Jokićevoj strani. Strašno. True shooting. Embiid ide više na liniju slobodnih bacanja. Što njemu podigne taj true shooting dosta odnosno na običan field goal. Ali dobro, ali treba dati ta bacanja, znaš. Jasno. Treba dati. Ja, to jeste. Što, ajde što kažemo, kao, znaš, išao i Shaq, što si pominju njega i njegovu dominantnost,
išao Shaq na bacanje, ali Embiid pogađao 85%, mislim, to je stvarno... To ti kažem. I posebno na toliku količinu, šta sam ja kora radio neku utakmicu, ne znam da li 16 šutirao, ono, fazno sve ih je pogodio. Znaš, ono, back, back da pozavidi na tome. E sad, pričamo o stilovima igre. Znaš, Embiid ranije mnogo, sad mnogo manje igra sa niskog posta, odakle oni nije imao neku kreaciju za druge, da tako kažeš, a mnogo je više u pick and rollu, mnogo više sa Naila gore igra sa topa, mnogo više u pick and rollu sa Hardenom, znači mnogo, dosta njegova igra više zavisi od Hardena, ne kažem da on ne bi mogao da igra i ono, znaš, ali, evo, sad gledamo, pokušamo nešto da nađemo mi neki naš standard šta je za MVP-a, šta nije za MVP-a. Kažem, bez želje da kažem sad da ne znam, ne zaslužuje Embiid, jer zaslužuje. Zaslužuje sa svojim brojkama, zaslužuje da bude MVP. Sad, na stranu, znaš, na primjer, kad klonimo Jokić u stranu, to što igra Embiid, to jeste za MVP-a. Znači, nema nikakve dileme. E, sad, dolazimo na taj narativ koji je napravio Kendrick Perkins. Znači, stat padding, ja sam ludeo od toga kad su pričali za ovoga Westbrooka svoje vremeno. Znaš, kao, puštaju mu skokove, kao, znaš, prepušta mu Adam skokove. Ja, i to sam tada pričao, ono, i u podcastima se, pa čoveče, da si trener i da imaš Rasela Westbrooka koji u stanju da skine i da za pola sekunde prenese i završi, pa jel bi puštao Adamsa da hvata loptu da gubiš dve sekunde? Zašto je to nabijanje statistike? Zašto sad neko da pusti, čak i ne puštaju Jokiću, ali Jokić skine loptu sa obruča i povuče kontru, koliko Porter da trojke na taj način sa krila? U tranzis. Zašto bi ti ja uzimali skok? Je li tako? Da, apsolutno. Ne, to za skok, baš se dobro pomenuo, to smo pominjali, baš sam sad u subotu i kroz cijele sezone sam pričao da je, jer Jokić počeo sezonu sa ispod 10 skokova i bili su spori igrali, kao, znaš, nema logike kao centara, da. Kukujete loptu, obično da, ono što kažeš, gube se dve sekunde, ali kod njega taj outlet pas prvi, rešava u stvari brži napad nego duhati play. Tako je, bre, pa. Pazi, mi kad smo bili klinci, uvek sam se treneri su nam uvek govorili, lopta je brža od tebe. Znači, da. Pas, uvek pas, znaš, ovaj, kako se zove. I to ti uopšte nema veze, ok, treba tebi naravno neka atletika, brzina, fizička spremnost, znači, pričam neki, ali ekipa koja zna da igra kontre, uvek će da pregazi ono, i mlađe i brže, znaš, ako znaju. Da. Znaš, a ti moraš da imaš igrača. Če, recimo, daću ti primjer Milana Mačvana svoje vremeno. Znaš, nećeš nikad reći da je najatletičniji, najskočniji, najbrži na terenu. Ali njegove ekipe... E, sećaš kako je Partizan igrali Armani, kada je otišao, kako su brzo igrali, svakom druga je Mačvan na terenu. Baš iz tog razloga, jer on skine, povuče, podeli pas na vreme, to je kontra, to... Razumeš? I sad ćeš ti sad kao da pustiš da neko drugi nešto radi, a imaš to što je, znaš, tako da taj narativ me mnogo iznervirao, a taj narativ onda povukuje neke druge analize, onda neko, znaš, ono, moraš svakog pitaju za nešto, neko mora uđe, i onda sad se napada Richard Jefferson, se napada, znaš, to mi se nije svidelo, isto kao što mi se nije svidelo ovo Perkinsovo, ovaj, kako se zove, ne znam. Da, mi nismo ovde ni ulazili toliko... Ja sam malo pomenuo taj deo rasne priče što je potegao, jer to je baš bilo onako, bar ono što ja gledam sa strane, neprofesionalno, jer ovde je to veliki problem u smislu javnog života, natezanja između tih republikanske strane, liberalne strane, nije bitno, to sad ulazim u tu komplikaciju. Problem je što on je to izazvao kao temu, ali nisu ušli stvarno da razmatraju da li postoji problem u glasačima ili ne, nego je samo onako bacio. Ja sam vidio samo ono Redikovo, ono što je Redik njemu replicirao na tu temu. Nećemo uopšte u to da zalazimo. Znači, pričamo samo o košarkaškoj strani. Evo, naveli smo sad neke stvari kad pogledamo i ono ko je najbolje. I na kraju krajeva, da li izvadiš sad Jokića iz Denvera, šta bi bilo? Izvadiš, mislim da je, koliko ima ove godine, 9-4 bez Embiida, ja mislim da Filadelfija ima. Jel imaš podatak za Jokića? Oni su pobedili, mislim, dve ili tri utakmice samo bez njega. Bez njega. Dobili su Clippers, bili ono jednom na srpsku novu godinu, i
mislim, možda Indijanu, izgubili su od Nixa, izgubili su od Oklahoma bila, Dallas je bilo jednom isto bez njega, da. Jednom su dobili Dallas, znači tri su dobili, bar što ja znam sigurno, bez da, bez u svakom Jokića, slučaju, on, 3-5, znaš, on, ne znam, evo, naveli smo neke, ali imaš ti još nešto što možemo da... Pa ja bi, ovako, pa ja bi dodao zdravo... samo da su procenat šuta za 3 poena koji Denver ima ne sa ne, ono, i ne uzimaju 40 šuteva za 3, znači nije taj, nego je šta dolazi iz Jokićeve kreacije, i sam procenat cele ekipe koja je ono istorijski, mislim, najviše u istoriji imaju ove godine procenat šuta, samo običan, ne ono true shooting, ne efekt, imaju preko 50% kao ekipa, pritom imaš delove utakmice gde on ne igra, gde je katastrofa, to samo možemo, to je sad dalje ono detaljisanje, dalje malom postavku i skali. I na kraju, čekaj, na kraju, ako Bog da da bude triple-double sezona, čemu mi pričamo dalje? Da, i ako triple-double, o čemu pričamo? Znači imaš samo Rasa i Oskara, ovoga, Big O. Znači samo s njih dvojica to uspeli. I sad mi nešto razmatramo dalje. I to plus samo 60, 40, 80 procenti obični i triple-double sezona, mislim, kao centar stvarno bi bilo. I to je ono, plus, meni najviše, znači, pored svih tih statistika, jer Janis je odličan stvarno i Embiid, oni imaju tu, ono, tu brojčanu statistiku, ali taj valuable deo je meni uvijek bio to kako čine ekipu bolju. Ja isto, kako ja, meni to isto bitno. Da. Kako čine ekipu, onda s druge strane, ekipa, šta radi ekipa, odnosno u kom, evo sad na primjer SGA, kad smo ga pomenuli, Oklahoma nije naravno u samom vrhu NBA, ali su ono, na granici tu play-ina i play-offa, ona mlada ekipa, razumeš. Ok, SGA nema te neke brojke u smislu procenata i naravno, ali opet i to da što mnogo više zavisi od njega, znaš. Da, apsolutno, mislim, on je stvarno, ne, mislim, možemo stvari da, ono, dosta smo, mislim, i pričali, u principu, što mene tiče, on MVP, rekao sam već to vam u dosta upravljativnih emisija, stvarno mi ono, muka mi više od... Zato što se ljudi fokusiraju na pogrešne stvari, baš si rekao... Tako je, ili ne postavljaju prava neko... pitanja. Da, ne postavljaju prava, znači, ono, ili se, umjesto da se pričamo o tome šta dobro rade svi, pričamo o tome šta radi jedan loše. Znači, Kirk Goldsberry napravi na ESPN-u članak i kao šta je loše u Jokiću u igri, to je članak nije ESPN-u. Kao, da li, mislim, šta se dešava, šta radimo, šta je poenta onda, nagrade ako ćeš da kažeš da si loser jer si drugi najbolji igrač u ligi. Ono, to mi stvarno, mislim, nije jasno. Živimo u eri društvenih medija, tih analitika i čuda, naš, ono, take-ova i rentova i čuda, razumeš, naš. Da, da, klasika, ono, samo i onda to, i onda, mene sad najviše nervira što ode u to da se, znaš, isto kod ove GOAT priče na koje sam alergičan. Znaš, ono, kao, zamisli ti sad, umjesto budeš srećan što si imao prilike da budeš savremenik sa Lebronom, da gledaš da ovo, da on, ili sa Jordanom, ili šta ti ja znam. Ja sam skoro pričao s mojim drugovima. Evo, mislim, ne znam, ja sam 81. godište. I, pazi, meni je, ja sam lično sam Magica najviše volao da gledam. Lično. Međutim, ja prvi Magica nisam gledao u Prime-u. Kad kažem gledao, mislim, znači, konstantno gledam neke prenose, da ono, znači, uhvatio sam taj neki kraj njegove karijere, on je mom oku najviše prijao, znači možemo da razmatramo to. A tek nismo gledali Karima, a tek nismo gledali Vilta, tek nismo, znaš, toliko igrača bilo, a ljudi koji su samo gledali, ne znam, sad ovu neku noviju eru, daju sebi za pravo kao, ma kao, znaš, ovaj je, ili vi šta vi pričate, matorci, onima, tad je bila smešna košarka, ili šta ti ja znam, znaš. I onda, ja ne volim to silovanje, isto kao i sad ovo što se napio taj neki narativ, i sad se pravi neki pritisak da možda se donese odluka pod pritiskom, da, koji je ono lažni pritisak, ne razumeš, znači kao, znaš, ili da dođe do ono situacije kao, ne, kao je onda 3 godine za redom da uzme, što da ne uzme 3 godine za redom, ako zaslužuje 3 godine za redom treba da uzme MVP, je li tako? Nebitno, ali moramo i mi da budemo pošteni da je obrnuto, ja tako isto ne znam, znaš, ja nisam od tih tipova koji kao ću sad, ono, zato što je, ne znam, Jokić naš, pa ću ja sad namerno da pričam tu priču, ne. Nego, bar da realno, mislim, da je ono MVP po svak. Znači, da sve ovo sklonim u stranu, čovječe, ono, triple-double sezona, potencijalno, znaš. Ja, čak i ono, utakmici, iznervirao sam se, baš radio sam, to je bilo, mislim, protiv Detroita. Da. Kad me utrčao Porter, on je cut, i on mu da pas, i on pod faulem ne izvuče.
ne izvuče za 10 asistenciju, ja rekao, daj mu taj triple double, da, ne, da mu ne padaju asistencije, ono, prosek. I to da, jeste. Naš. Da, 6 mu fali sad isto. Mi su se nervirali, ono, ne znam ko je promašio, Jeff Green protiv Brooklyna i tako, ono, kao daj jedno, ubacite ove, još neku. Ali pazi, to sam, mislim, stvarno, ono, on je na tom nivou, jer interesantno je kako je, ono, kad je počinjeno karijeru, kao super je bilo kad ima ono 8-8-8, nekad se desi ima utakmicu, kao, da li je moguće, kao kakva statistika, i onda i mi naviknemo na to, onda sad utakmice su prosečne kad ima 25, 10 i 9, ono. Nevjerojatno, a mislim, to baš si rekao to za, znaš, to je, na, mislim, jer on je stvarno igrač, ako, i ni, ako se desi da u play-offu ništa ne urade i dalje, mislim, on je stvarno igrač za tu regularnu sezonu NBA-a zbog toga što diže ekipu. Znači, pogledao sam skoro, da sam baš palo mi napreko, taj im prošle sezone 48 utakmice su uzeli. Ne mogu da verujem, kao, da li se ja dobro sećam ko je igrao u toj ekipi, kao, da li sam ja to, da li je bilo možda više minuta Portera, šta. Sam izlistao na 62 utakmice startovao Jeff Green, Barton je bio sa najviše minuta, Monte, Gordon, i onda su imali Devon Reed, imao nešto 800 i nešto minuta, Marcus Howard, što su igrači na pola, ih nema više u NBA-u, a oni su uspeli 48 utakmica da uzmu, i onda ljudi kao, sad bio šesti nosilac pa na zapadu, što je uz MVP-a, pa zbog toga pogledaj listu i šta pa on se mora da radi. Znači, kad se vratimo tu prošlu sezonu, kako je izgledao Denver ovaj, sa bez povređenih igrača s Jokićem na terenu? Jel' tako? Jel' tako? Ja sad, znaš, to pričamo samo iz ugla njegove važnosti za ceo tim. Znači, ta prošla sezona, play-offovi i sve, to nema veze sa MVP-em. Znači, to treba ljudi da shvate da se to gleda samo regularni deo ove sezone. Da. I čao. A te prethodne sezone uzimamo samo za to, recimo tako, neke primjene. Znači, tu smo videli šta znači Jokić, pa ono, ovi ostali fale ti praktično ono, i Porter i Jamal Murray, i ovo ono, ekipa Pa pogledaj sad, mislim, on sad realno zbog toga što oni svi igraju, što Porter, mislim, igra na ono na F, mislim, njegov, juče sam gledao sa shooting chart njegov, ima iz desnog ugla 65% procenat ove sezone, da, za 3 poena. I ove, naprimjer, ono, doneseti, onda dodaš tako igrači, Jokić i dalje može da ima takvu statistiku i takvu, ono, casual dominaciju, a opet mislim da nije, znači, sa Milwaukee-em, tako sa ti nekim ekipama je ubacio u brzinu, ali mislim da još uvijek čekamo da imamo playoff, stvarno na što to može da liči, zato što ja mislim da je on shvatio prethodne dve sezone kada vuče u regularnoj sezoni da jednostavno ona wear and tear potrošnja u toku regularne sezone je ogromna i da mora da tempira, da nije... Baš tako. Jer ono što je prošle godine radio, on je mislim da je za 25% sigurno igrao jače prošle godine nego ove sada. Pa ja ti kažem, one godine, ono baš smo Gile ja to pričali, ja sam tad ono, to je bio onaj pretprošli play-off, znači onaj prvi posle babla, ja mislim. Sad, sa Portlandom, kad su bili, da. Kad krenula ona pandemija, čoče, više ne mogu da povežem kad je, koliko je prošlo godina i šta je bilo. Da. Ono, prošlo isto vreme, jedna godina i 10. Tako je. I kad nije igrao posle reprezentaciju, ja sam gledao taj play-off i ne znam, možeš čak i pričao jednom kod tebe to ili u nekom drugom podcastu. Znaš, ja ga vidim da je on premoren, ali ti to ne vidiš po brojkama. Mm-hmm. Ali vidiš mu po pokretima, vidiš, znači, ali odmah to uzmem iz svog nekog primjera, pa isto ja znam, kada imamo neke prenose, možda ti nećeš izvaliti u prenosu da smo mrtvi umorni, ali ja osjećam po sebi koliko mi treba energije da izvučem jednu reč, ili tako nešto, znaš, tako da, ovaj, to što ti kažeš da, mislim da je to veoma bitna stvar da je to... steku iskustva, odnosno o toj potrošnji i to sve, jer će biti mnogo, mnogo bitna stvar. Sad dolazimo opet na situaciju samog zapada, gde ti imaš sad ono, ko što je inverted pick and roll, sad imaš inverted table na zapadu. Da, znači sad imaš... Sacramento u vrhu, a Golden State na dnu. Ono... Da. Kas. I sad ono što reče, ne znam ko je to, da li je to... Zach Love ili ko je rekao, ovaj, niko ne može meni da kaže da sad da dohvate, na primjer, Denver bude prvi Lakers i dođu na osmo mesto, ili dođu kao osmi, da tako kažem, iz play-ina. Jel sme neko da kaže Denver tu favorit? Sad, posle novi renovirani Lakersi koji su mnogo, znaš, smeš da kaže da neko favorit od ova prva tri proti Golden State-a ili četiri, znaš? Kod Lakersa, mislim, igrački iskreno,
bi rekao, ali, ali oni posle onog izvinjenja sudija koje je dobio LeBron javno, od tada Lakers imaju, mislim imaju cele sezone, ali od tada pogotovo imaju free throw differential duplo od sledećeg, znači najviše u ligi i za, za dva puta više od sledećeg, sledeće ekipe, znači to je baš onako postalo, to me jedino boje, jer Jokić imao dva puta ili tri puta u karijeri, samo foul trouble gde je imao tri faula u prvom poluvremenu, od toga je dva puta bilo protiv Lakersa u bablu. I to mene brine, ono, mislim, znamo ono i Sacramento godinama kako se mučio s njima i jako su kvalitetom bili blizu. Jednostavno, kada si blizu kvalitetom, presudit će uvek na, na strani njima i Denver mora da bude, mora da bude kao protiv Milwaukee, a sve četiri utakmice da bi počestili Lakerse. A tako ti u svim State, ligama na svetu, u svim sve, sportovima, jasno, da, i u celom da. Životu, u svakoj branši je tako. Jasno, jasno. A reci mi tvoje viđenje Jokića u smislu onaj emotional intelligence, u smislu reakcija na, na sudijske odluke i to ti deluje da ove godine to mnogo uznapredovalo? Popravio, ja sam, znači, imali smo to u sred sezone, sam imao checkpoint, ono, gde smo izveli koliko je tehničkih imao prošle godine i ove godine. Mislim da na pola sezone nije imao ni jednu. Ili jednu, eventualno imao tehničku. Ja mislim da je to jedna od najbitnijih stvari iz njegovog ugla. Apsolutno, troši energiju uopšte na to. Tako je, tako je. Ja mislim da je to najbitnija stvar, ovaj, jer to sam ja, recimo, imao jednu raspravu tokom svetskog prvenstva, ono, 2019. Ja sam u prenosu to rekao, pa su mi neki zamerili što sam to rekao. Mislim, ne zamerili u smislu, nego kao ne slažu se sa tim mišljenjem. Ovaj, da, ne, da nije trebao da reaguje ono protiv Italijana, onako. Znaš. I sad neko će kada ne treba dati na sebe. Da, ali treba u tim nekim situacijama, vodiš 20 razlike, imaš posto toga još mnogo. Ne, nema potrebe da uđeš u rizik u takvim situacijama, nego čuvaš tako neku reakciju kad, kad stvarno treba. Na, ili čak ono, lupam, desiti se protiv Argentine da si u kanalu, pa onda možda tu žrtvuješ tako nešto, pa znaš, pa da nešto okreneš kad si u kanalu, a ovde gde ti vodiš 20 razlike, dobijeno, gde samo možda napraviš problem kasnije, znaš, nema nikakve potrebe. I onda, znaš, na taj neki način, rekli bi ovi stručnici, pokazuješ slabost i daješ mogućnost drugima da te provociraju posle, znaš. Da, da. E, tako da ja mislim da on to meni delovao, zato, zato sam pitao tebe, pošto ti mnogo više utakmica gleda od mene, od Denvera ove sezone, i ovaj, meni delovao da to znatno uznapredovalo kod njega i da će to biti velika snaga potencijalno ako se bude išlo duboko u, u play-offu. Da, mislim da je kod njega isto bilo to četiri godine prošlo, mislim, druge, on je iskreno drugi čovjek totalno. Ma da. Od tada, ono, mislim, ono, sa zrelošću, što ima logike, mislim, 24 godine do 28, ono, to svako ovaj, pređe taj period. To za, za tehničke mi je bilo bitno isto, čisto ono da ne dođe do situacije kao Luka sad, što je morao da, da NBA vraća, vraća tehničku da bi mogo da igra utakmice i to sa 16. Joj, e, znači, ja, ja noćas treba da radim Filadelfiju i Dallas. Znači, kad sam video, ovaj, prvo, kad sam video da dobio onu 16-u, prvo pitan kolegu, izlazim, ono, ja sam radio Abu, i, ovaj, a on, on radio to. I, ja rekao, rekao, si gledao raspored, rekao, jel imaju neku između Dallasa? Kaže, imaju Indijanu, rekao, dobro. I onda mu skidaju ono, ja rekao, nemoj samo sad protiv Indijane, ja dobije neko da ne igra on, a već vidim da, da ovaj neće Embiid igrati, pa još i Harden pod znakom pitanja. Rekao, nemoj sad da mi se desi, čoveče, da, da ne igraju ni Harden, ni Embiid, ni Luka Dončić u sredu noće. Znaš, ono, tako da... ne, misli, pa, znači, to, to izbacuje to, prvo uz, ono, da ne bude, da ne dođe toga da mora bude suspendovan, a mislim da je definitivno ta zrelost, ta ono, troši energiju na druge stvari, znači ima, ima i dalje situacije gde se, gde se svađa sa sudijama, mislim ono, gde priča sa sudijama, nauči je to malo ono da, da komunicira, ne da samo se dere, ali je i onda tačno kada se, onda sada ima taj kriterijum da kada se on desi, da, desi se da prasne, da se nešto desilo, ima efekta, vi primećujem na utakmicama tako, je, tako kada, kada ga ono, tri puta ga udare, četiri puta mu sviraju faul, on kao dalje, ono kao... To, ti, to, ono. To je ključna stvar, znači, ti šta god da uzmeš u životu, ali evo da se, recimo na, na sport i na košarku, sad ti imaš igrač, ti, ti kreiraš na neki način okruženje, znači ti imaš na poslu situaciju da te pitaju, e, ne znam, Vojo, jel možeš ti ovo, možeš, Vojo, mogu, odradit ćeš dobro.
A onda sad pitaju, ej, Srki, možeš ti kao, ej, beži bre, nemoj me smaraš, nema vremena. I onda će tom nekom uvijek biti neprijatnije da mene pita da mu nešto uradim nego tebe, i onda će da razumeš tebe. E, tako isto i u sportu, znači ti imaš ekipe, znači baš sam skoro s drugom to pričao, ovaj, koji je trener i ovaj, malo smo to analizirali u nekoj neformalnoj priči, ubeđeni smo obojica da to i sudije tako gledaju. Znači kad ti imaš ekipu koja izađe mlohavo na teren i non stop tako širi ruke, automatski će svako pipanje da im sviraju za faul, a ekipa koja grize i koja non stop ono, u nekom ono, napetom stanju po znacima navoda, da razumeš, neće. Isto kao što, ne znam, u futbolu, ono, onaj ko uklizava non stop i bije, za svaki šesti start mu daju žuti karton, a Zinedinu Zidanu će za prvi da daju žuti karton, razumeš? Da. To je neka stvar koja je potpuna neminovnost, znaš. Tako da, i sad, zato je to što ti kažeš, znaš, sad je mnogo veći efekat toga kad on odreaguje, nego ono kad raspline, kad reaguje za sve, i onda su sudi, onda ispadne kao daj bre, ajde, nemoj više da kao, znaš, da mislim, kukaš. Mislim, se to dešava, ne, sa, a to se dešava, mislim, sa Lukom ove godine. Sada, da, jest, jest. Jer on dobija batin, mislim, Karlo li rekao posle utakmice, kao Luka, stvarno, mislim, vidio sam iz prve ruke koliko batina dobija, ali to ono, mislim, što kad je manja utakmica na Europskom i Svetskom prvenstvu, Španci mogu to da izguraju cijel turnir sa on apelovanjem, ali 80 utakmice stvarno će da googlaju, ono, jer gledaš, mislim, ljudi su i kao navijači počeli, kao, taj Luka, stani čovječe, ono, nemoj više pa toliko. Pa da, to je to. To ti je bio prelomni trenutak i kod Jordana, jer on to pričao isto. Prelomni trenutak, dobio je batine, dok nije shvatio da ne može da kuka i to sve. Ovaj, i to je bio prelomni trenutak u njegovoj nekoj karijeri da ode na taj viši nivo. Evo sad baš, ovaj, bio mi Saša Pavlović gost u ovoj emisiji Teme do arene i iskoristio sam tu priliku da s njim pričam o nekom uglu dinamike života NBA profesionalaca i tih nekih stvari na samom terenu, konkretno trash talku i šta ti ja znam, i onda smo pričali o LeBronu. I onda on pričao ono, za to kako LeBrona te stvari ne dodiruju. Znači, on je fokusiran, ti ne možeš da ga izbaciš iz fokusa. Znaš, sad ljudi to ne, ljudi to gledaju, ono, površno gledaju neke druge stvari, što ti još malo pre po mene postavljaju prava pitanja ili ne gledaju prave stvari, i ovaj, umesto da se to ističe, razumeš? Jer to je ključna stvar. To je ključna stvar. Da. Ja emotional IQ. Emotional IQ, to je bitno. Apsolutno, i to, mislim, to je ono što se, i ono, to se steknem godinom, jer on ima košarkaški IQ uvek. Meni to drug priča, igrao protiv njega dok je bio žitko u basketu, dok je, on, kad Jokić bio Megi, kad je prešao tek, i baš to rekao tad, ono, kaže, prvi put, on je back bio, kao prvi put u životu sam imao 5 faulova, kada sam čuvao, kada smo igrali protiv Megi, jer je bilo, ono, scouting je bio samo batine, jer on neće da vrati nam, on će se žali sudijama, i onda je to vremenom samo trebalo da se malo izniveliše, gde sada, ono, mislim da je prvo to, drugo, ono, kondicija, jer uvek je to, ono, pad koncentracije, onda je više onako ode na emotivnu stranu, pa, u smislu, i umor, ono, tuče i to sve, mislim. I umor, mislim, i umor utiče na nervozu, ja znam po sebi, znaš, ono, kad radiš ono rani noću, tamo vamo, nervozan si, bre, sve ti smeta, znaš. A to je isto posljedica ovoga. Sveći se u Phoenixu seriji, kako je završilo seriju tu, mislim, ono sa campaignom kad je bilo... Da, to je već da. Bilo, on je igrao dropu sve vreme, već celu sezonu je stvarno vuko i protiv Portlanda, ona ta prva serija i sve, onda desi se što se desilo na kraju da završi seriju, ono izbačene su utakmice. I zato mislim da je sad mnogo bolje. I kad Jogi Stojković baš bio gost kod nas, pričujem kao cilj je da dođemo do playoffa zdravi i spremniji. Mm-hmm. I to je to, ono, kao nema, znaš, sve ovo ostalo u toku sezone tempiranje, i onda smo videli prvi put ove godine da ako ima neku manju povredu ili nešto, ono, na zadnje lože malo zateže, sedi, nema veze, kao ono, prvi put, mislim, duže vreme smo videli 8 utakmice propustio. Pa to je to, da. to je to. To je, aj kad si pomenuo, kaži. Pa mislim, kad si pomenuo, on pomenuo smo OKC-a i SGA, pa sam teo malo na te klince da pređemo na ostatak zapada, da ne držimo MVP-u previše. Mislim da smo utvrdili da je Monsterio. Zatvorili smo slučaj. Zatvorili smo priču, da. Pa da, po ovo što si rekao, mislim, za Šaja i za njegov napredak i uamo, mislim, interesantno bilo, mi smo pričali ali baš ono Antonija u toku početka sezone, gde smo volili da gledamo više ove neke one slabije ekipe sa više mana i ono, dosta potencijala, nego ove Milwaukee, kao što su već
znamo šta su. I onda ispalo da sam, bar meni, ono, da sam gledao Orlando, KC, Indianu, Utah, ono, najviše. I ovo, pa ako hoćeš neko tih ekipa da, da izvuče. Evo nosim majicu, mislim, ova majica Jump Passes Are Good je, je zbog Halliburtona. Jer on njegove asistencije koje ima iz dodavanja iz skoka, to su... Skoka. Eto, ono što da, ja pričam od početka svoje komentatorske karijere. Znači, treneri te udaraju ono, čekićem po glavi kad baciš pas iz skoka, ali imaš jedan deo igrača koji su od toga napravili umetnost. Pa kreni od Tea Papalukasa, pa kreni od, ne znam, čak i Teodosića, pa, znaš, imaš neki igrača koji su od toga napravili umetnost. Ove, ja to isto obožavam, ko zna. Znaš, da, ali... Ono. Kako se zove... Dosta interesantno je bilo gomila tih timova za koje se očekivalo da će kao tankovati sezonu, da su igrali fenomenalno. Pomenuo si Utah, Orlando, ajde, okej, nije ono, ta nego mlada ekipa, a igraju sjane. Sad, baš je ovaj... ko je beše sad, ono, to... Čekaj da proverim samo, izvini, imam sad ovde... Imam sad telefon, otvorio samo da je namerno tabelu, da ne bi nešto zaboravio ovako iz glave ovaj, u ovoj celoj mojoj jurnjavi današnjoj, da ne bi zaboravio da pomenem nekoga ili neki tim ili nešto. A sad ću da, ti pa kažem... Pazi, pa pazi, pričao si o već na Europskom prvenstvu kad smo pričali ti, a ne, znaš one, ko je... Ono, o Franz Wagneru si već rekao, ono, jedva čekaš da vidiš kako će u NBA sezoni biti, jer je već na prvenstvu iskočio u nekim aspektima i tako se ispostavilo da je... Kakvi smo bili ono vizionari, a? Šta smo sve ispogađali u tom podcastu i za Španiju i ovamo i onamo i za Wagnera. Da, skoro sam si ja to osjetio, smo pričali za Wagnera, ovaj, za te neke detalje u igri koje sad ove godine. Nego sam to, ovo sam teo ti kažem za... Šta sad smo pominjali pre... OKC, Shaya i Halliburtona i Skok. I ove mlađe, i, da. Utah isto. Da. Za Halliburtona je, ovaj, znaš da sam ja ono njega isto hajpao, da je meni omiljeni igrač, ovaj, ono kad smo Gile i ja radili one analize pre drafta i to sve, i ja sam to pričao sa brojnim ovim scoutima, rekao, znači ja ne razmišljam o njemu, on mi je igrač koga biram, još sam i prenosio onda kad su uzeli na Kritu, ovaj, u 19 svetsko kad su uzeli ono igrač, to je Evan Mobley recimo bio klinac, i ulazio je s vremena na vreme, ali se znalo da će biti ono veoma, veoma bitan igrač. I tu je bilo dosta ovih nekih koji su sad NBA igrača na tom prvenstvu. Ja njega obožavam, znači on ti je ono klasičan ono nasadnik Monte Morisa, ono odnos asistencije izgubljenih lopti. No, nema greške, neće. Pa Iowa State isto, ono pa da, zajedno, verzija, pa to je to, naslednik. Njegov naslednik na Iowa State-u, i ovaj ne gubi lopte i ono, znaš, ja sam ga obožavao, znaš. I ovaj, ali eto vidiš, znaš, pitanje kako oni dobro krenuju u Sakramentu, ali pitanje kako bi se odvijala karijera da on ostao u Sakramentu, a vidiš kako se Sabonis, recimo, baš sam dosta pričao ljudima kao vidi ga ovaj Sabonis kao nije mogao na evropskom prvenstvu ništa. Da, ali sad ovde ima tu ulogu, isto kao što je u Oklahoma mogao da igra kao četvorka, to njemu odgovara. Ali ovde sad u Sakramentu, ovaj od početka sezone gde je Mike Brown vratio na neki način ono Princeton offense kao osnovu napadačku i brzu igru, gde se igra kroz njega, gde se do maksimuma dovode ti neki njegovi kvaliteti i normalno da je produktivan u takvom ovaj, stilu igre da mu to više odgovara, znaš, tako da... Da, pa, a tamo se namestilo tako, mislim, interesantno, ono simetrija, a ono asimetrija je bila, gužva je bila na tom ono, centru u Indijani, gde sad Ivan Storner je prodisao ove sezone, i Sabonis u Sacramento, ovamo je bilo gužva na beku, gde Fox je bio katastrofa dok nije otišao Halliburton. Ne da sad ono, da nisu se voleli, nego što jednostavno je bilo slobode u različitim aspektima. Da. Tako da, ovaj, da je ono, sve to, taj trade je baš onako win-win bila situacija i za jedne i za druge. Tako da, dosta tih timova je, ono, kažem ti ja, ovaj, to sam bre malo pretjela ti kažem, da sam Chris Herring, kad je kod Zeka Lova pričao na tu temu, tačno, znači, kao ono, kao da sam ja došao da i pričam iz svog ugla, znači, ono, kad si klinac, ja kad sam bio klinac, ono, tamo, ono, rane 90. Ono, ja sam kao Charlotte Hornets, ono, je volio s Larry Johnsonom i Alonzo Morningom, bili su ono, kao ono, tad mlada ekipa, ovo, ono, i šta ti ja znam, i volio sam New York Knicks od tih timova koji su bili neki kontenderi, znaš, ovo, uvek sam, ono, Knicks se gotivio i tako dalje, i što si stariji,
ti sad gledaš drugačije. I sad, znaš, ja se još bavim poslom kojim se bavim, ja sad potpuno drugačije gledam utakmice. Nemam više timove koje, ono, kao navijam za taj tim. Ne znam, i kao ložim se na taj tim zbog tog tima i kao pratim ga šta god da bude, ono, kada je u pitanju, ne znam, NBA ili... A ove, nego gledam baš to. Znači, da li imam neke prospekte, da li stil igre, da li iz ugla toga da, ne znam, kao što ti malo pre pričao, naš, kao nemoj da mi ovi ispadno da ne igraju večeras, treba celu noć da budem budan, da ne igraju glavni igrači. Znaš, jel, imamo potpuno neke drugačije parametre na osnovu kojih, prati. I, znači, meni je sad bitan parametar timovi koje volim da prenosim. Da komentarišam, u stvari, da se pravilnije izrazim. A timovi koje sam ove godine volio da komentarišem, definitivno Sacramento Kingsi. I doduše nisam ih dugo radio, ali na početku sezone, kad još nije se videlo da će imati ove rezultate, video sam neke obrise da će, naravno, ja sam nisam očekao da mogu biti treći na zapadu ili šta ti ja znam, ali sam video da će biti pomak u sezoni. I ovaj, i baš ovo što sam ti rekao, ono, i baš sam tad isticao to u prenosima da je Mike Brown donao ponovo to i da je donao mnogo više ove igre bez lopte, znaš, i to sve ono negde obrisi iz Golden State-a i tako dalje i tako dalje. I ovaj, zato su mi oni bili, recimo, Orlando mi isto bio super za prenošenje, i Bankero i ostali, konstantno im neko fali im pet igrača, a oni ipak igraju, znaš. Pa čak od All-Stara su, top 10 po rekordu, mislim, to za njih, s obzirom kako su krenuli i ono imali lošu mladu sezonu, od All-Stara skroz epsilon, a Bankero koji je došao, on još nema 20 godina, a dečko igra ko, sa 20 poena u rukama, efikasni 20 poena u rukama, uvek ima. Pa da, i taj neki njegov govor tela, bre, na terenu, znaš, on, ti si siguran da će on to, nemaš kao ti sad, da kažeš, e, klinac je, kao sigurno će on da, ne bre, ti vidiš s kojim on samo pouzdanjem igra. Ovaj, tako da, oni su mi baš onako bili super. Evo, čak sam i Pistonse sam čak vezao, ono, ajde, radio sam ih ono u Parizu, ovaj, kad su bili mnogo kompletniji, ali evo sad ovih par nekih utakmica ih radio kad su bili, ono, osakraćeni povredama, a nešto, znaš, oni, ok, pali su, svaki put su pali, recimo, u tokom četvrte četvrtine, protiv Denvera i protiv Majamija, ali dotle ti vidiš nešto, znaš, oni grizu, igraju, pokušavaju, znaš, tako da ja to uvek, znaš, cenim i volim, znaš. Indiana se tiče, znači ja uvek, ono, Rick Carlisle, njegove ekipe, znaš, ono, znaš što... Opazi, ono, da li je moglo realno da ode na lepši, mislim da mu draftio za njega lepši igrače, sad ima i Maturina i Nebharta i Halliburtona, ono, sa malo stranom, znači tri beka. Dvoje, da, znači, cijela ekipa, ono, Rick Carlisle u raju, pogotovo, ovaj, što se, mislim, što njegovog stila tiče. Baš ovo za, dobro, si rekao, za Detroit, isto mi je interesantno, da praktično ne, svaka ekipa ima, kad pogledaš, ranije je bilo, ne mogu da gledam tu ekipu, ono, katastrofa su, nema niko dobar. Čak i San Antonio, oni kao najlošiji su, i stvarno, ono, mislim, najlošiji su, i možda sa razlogom i sve, ali i koliko to igrača ima vrlo interesantnih za budućnost, Sohan mislim, Keldon Uve, ono, već par godina, Vasel, no i ono, dešavalo mi se, upali mi njih, jako gube, mislim, 20 razlike, kao da im što ovi rade ostatak ekipe. Pa ne znam, recimo, jer... Detroit mi je bio zanimljiv, zato što ja mislim da će Jalen Duren biti ozbiljan NBA igrač. Da, i baš sam ono u Parizu, kad smo, pričao sam dugo sa Bojanom Bogdanovićem, intervjuisao sam ga, pa smo onda malo ovako pričali i nakon toga, i baš ga pitam isto, ono, znaš, i onda ga on isto hvali, na, i te neke stvari ti vidiš, evo sad baš to isticu u prenosima, sad ti vidiš neke obrise nečega, ne vidiš još uvijek da to, ali recimo, on meni ima potencijal, ne da bude Jokić u smislu dodavanja, ali da može sa te pozicije da deli strašne pasove, a još uvijek ga ne pokazuje ono u punom efektu, znaš, pa kad to malo, pa kad još malo šut izvuče, pa šta ti ja znam, znači, ako ga zdravlje posluži, ozbiljan potencijal. Pa i on ne zna da je napunio tek 19 godina ili koliko je. Da, ja mislim najmlađi igrač u ligi sad on. Da, jeste, ja mislim. Jeste, najmlađi igrač u ligi. Tako da, a i generalno, apropo toga što si malo pre rekao, cela NBA sezona mi je mnogo, u odnosu na nekih prethodnih 5 sezona, a posebno nakon one prekinute zbog pandemije, mislim da je intenzitet utakmica mnogo bolji od prve utakmice sezone. Znaš, okej, namestice bude nekih utakmica koje su ono bez veze, što je normalno, ali posebno ja sad iz ugla prenošenja, ono, nakon neke trogodišnje pauze u komentarisanju NBA utakmica, znaš, malo sam imao ono,
neki otklon, ono, u fazonu, kao malo mi, znaš, ono, već pred kraj tamo su bilo onako neskroz po mom ukusu utakmica, i onda ovo, ja, prošle godine, godinu utakmice nisam mogu da gledam u NBA. Pusti, ne mogu. Da. Ne mogu, znaš, nema mi taj intenzitet. Međutim, ove godine, stvarno, ove godine mi se zapravo ispostavilo se da, da najmanje volim da radim Golden State Warriors. To da mi je neko rekao, ne bi verovao. Onda mi se iz prvo zapali su mi milion puta ko su na gostima, je. E, to ti kažem, zapali su mi milion puta na gostovanjima, jedno četiri puta su mi zapali u back to backu kad odmaraju sve. Aj, joj. I to su mi utakmice bile, ono, show je. Tako da, ovaj, generalno što ti kažeš, stvarno ima timova da ti nije, da ti nije katastrofa. Znaš, ti imaš neke timove koji su razočarali ove sezone, i tu bi među prvima bi pomenuo Bulls-e, na primjer. Ako ja opet volim da gledam, na primjer, ili da prenosim. Znaš, e sad, naravno, Lonzo Ball, ta povreda i tekako, ono, njih, mislim, njih su povrede prošle godine razorile, a ove godine i dalje ta Lonzovo odsustvo, pa i ne samo Lonzovo, nego ja, ne znam, Bulls-e su, ja mislim, peta, šesta odbrana lige trenutno, a ti vidiš, u onim nekim trenucima nema Javonta Greena i nema Karusa u tom trenutku sezone, a oni su njima, recimo, oni su u tom trenutku bili tamo negde oko nove godine, oni su bili lideri celog NBA zajedno, na prvom i na drugom mestu kad su deflections u pitanju. Da. Naprimer. I nemaš Lonza koji je prvi play, i šta ti ja znam, i onda dođe ona situacija, naš, kad su krenuli da malo više, odnosno kad je krenuo ovaj, Zach LaVine da šutira malo više trojki, pa sećaš da ono bili Donovan rekao, očekujemo od njega da šutne 20 ako treba. Iz tog razloga, malo pre smo pričali po distanci, imaš i dosta njihovih igrača je preskakalo šuteve za 3 poena iz ne znam kog razloga, ne računamo da je Rozena koji ono, ordinira po polu distanci. Ove, i onda sad, baš ono, pitam ih tamo čemu se radi, ljudi, ove, dobijate sve najjače timove, gubite od ovih timova sa dna tabele. I evo i dalje oni u tom nekom trendu. Da. Još samo da sad, eto, sam si desao, došao je Pat Beverly, ono, pa očigledno da, malo trgo, malo ih je trgo. Da. I ovaj, i sad ako Bulls-i dohvate nekako play-off, da onda mogu da nastave u tom trendu da skidaju ove. Ovaj, ali mislim da će teško biti. Na istoku je nekako mnogo izraženije taj odnos prvih, drugih, treći, prvog, drugog, trećeg u odnosu na nove ostali, iako je Filadelfija skandalozno počela sezonu. Da, oni su odmah, to je bilo interesantno što su oni, sećam se, ono, počeli su, ja sam ih stavio ovdje kad su radili na over-under i predviđenja, ono, našao Antonija na najavi sezone, njih se stavio na prve na istuku sa 50 i nešto pobjeda. Računao sam, ono, imaju, stvarno su sklopili, pogotovo Meltona kad su doveli umjesto. Ti si vidio, ono, znači, da, doveli su Meltona, doveli su PJ Tuckera, doveli su ovoga, kako se, Montreza, i doveli, koga su beš ono što u spojnoj liniji doveli? Pa, bio je Daniel House, isto je bio. House. Znači, ti sad vidiš tačno, oni pokušavaju da malo pojačaju perimetar defanzivno, da mogu da, jer oni su, znaš, ono, imaš Hardena koji je okej, okay, ono, ne, imaš Teriza Maxija koji je sitan za tu poziciju i svaki bek će ga razneti u playoff utakmicama, ti tačno vidiš da oni tu koncepcijski to nešto slažu da naprave, ono, i onda sad desi se te neke čudne rotacije, onda Montrez igra, ne igra. Onda imaš, ne znam, u jednom trutku Tybal totalno, ono, ja sam mislio kao, ok, on će tu imati neki, totalno nemaš ništa. Aj sad su ovog McDanielsa doveli kao dobar potez. Pokrpili su, malo su sredili te neke rotacije i ovo sad je već to druga pesma. Jer oni dalje ima, znaš, iz ugla neke playoff košarke i dalje oni imaju tu sad dosta nekih, ono, defanzivna tranzicija, ono, među najgorima u ligi. Ovaj, imaš dosta ti nekih match-upova kad dođe do play-offa, vidjet ćemo kako će da ih iznesu. Ali, ovaj, i sad ćemo tu da vidimo isto ovo što smo pričali malo pre, sad ćemo da vidimo kako će tu Embiid. Ovaj, nekih prethodnih godina je ostao kratak i Harden, ajde, znamo već priče sve. Ali i za Embiida je bilo, naš, ono, on je neke utakmice protiv Bostona svoje vremeno i tu nije uspeo baš da se nametne protiv Horforda. Da, apsolutno, pa to je bilo, to je vajdi bila ove priče da su doveli Horford u Philadelphia otprilike da ga odstrane, da ga ne bi čuo. Da. To ima i Marc Gasol, ono, isto, kad je bio svoje vremeno u Toronto. Ne, pa Toronto... stvarno, on ima, ja, i on ima, ove, mislim, Embiid ima dosta očekuje sad, jer
ako Harden baš ono potpuno nestane, ono ne nestane kao što je bilo u ono šestoj utakmici protiv Majamija, nema više, neće imati više koga da, na koga da se prebaci krivica. Znači, ja, ja mislim je, da, da. Ja mislim Simons, da neće... čas je Bubble, čas je... Da, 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 da. Ja čak mislim da neće, Harden više nije toliko, nije to onaj Harden iz Houstona, znači nije više toliko da zavisi od njegovog skorerskog učinka koliko od njegovog sveukupnog učinka. Tako da je mnogo manji prag, da tako kažem, i mislim da, da neće sad, neće biti toliko prostora da kažem da podbaci. Po znacima navode. Svi očekuju da on daje 45 i 17 asistencija da imaju, ne znam, 7 utakmici finala zapada duše. Jel te Harden je ono što, je, što su smatrali podbacivanjem, su loši bili procenti šuta za 3 poena. Ali sad on potpuno drugačije igra. Ove, tako da, bit će zanimljivo s Philadelphia. Znači, ono kad si pomenuo Toronto, isto to, to mi je jedno od timova koji me najviše fascinirao, jer ja generalno više volim one malo old school. Nisam ono toliko za tu neku pretrnu atletičnost i to, ali mi je Toronto, zezam ostalo je kolege neke ono naš fazonu, kao ne vole Toronto, ja, nešto mi se sviđa kod njih. Znači, par nekih onih tekmičnih igraju, to je takav intenzitet, tako se trči, leti, znaš, a okej, oni imaju svoje limite. Oni imaju svoje limite, ovaj, ali su mi, recimo, potpuno atipično za mene, oni su mi nešto ove godine su mi se svideli u smislu komentarisanja utakmica, da tako kažem. Ono što onim petorkama, gde ono, više ja radio jedno gde Van Vliet nije igrao, pa su ono imali, znaš, ono, centar im je igrao playa, otprilike, znaš. Da, da, svi dva deset, ono, ili dva da, pet, dva osam. To recimo i Orlando isto radio, ono, i oni su to, Jamal Mosley, ono, imao neke pokuše, pa stane, ono, stane u onu zonu, kako se zove, 3-2, ono, no, raspali da, neku zonu. Kad još Bol igrao, pa je Bol igrao trojku. Da, on i bio Bamba još uvek tu, pa stanu svi raširaju se, znači, stanu se jedan ovo što je Melon pokušavao ono pre Babla, ono, sa onim petorkama kad Jokić play. Pa da, kad nisu, kad još nisu imali bekovi, bili još bolesni. Nisu, tada, o, da, jest. Jokić, Plumlee, Ball, Millsap, Jeremy Grant, mislim da su bili. Da, jest, stane, tako je, da. Tako je. Znaš, tako da mi je bilo onako i oni su mi bili interesanti. A da, ali Toronto, ovaj, vidiš, ali Toronto, ono, i oni su na kraju morali da ove, ono, pod navodnicima pokliknu i dovedu da vrate Polta, ipak gde imaju tradicionalno malo centra, jer se onda malo oslobodi, mislim, Van Fleet onda razigra, imaš malo te ono, tradicionalnije ove, ono, tradicionalne malo rotacije i pik, onaj pik igru i sve, jer ono što je, on, na papiru su stvarno bili, mislim, ne znam, ja sam istavljeno klasično, ono, četvrto, peto mesto, isto kao predsezonu, i računom, pogledamo papiru, pa kao imaju ekipu, slično kao prošle godine, Barnes, ja sam očekivao će biti sve, da. Ja sam mislio će biti više plasirani, su deveti su sad. Da. Bore se tu za play, mislim, ali ono mislim dešava se ono, a to je pa govori ono malo i ono kredit za Embiida i Jokića, koliko su oni malo mislim donekle vratili ligu, ono Golden State je pogurao u positionless bez centra, ipak ne može, ono mislim kada ova dvojica stanuje, onda malo po malo ono, dobije slobodu i Adebayo i Sabonis, i tako ono se naređe, onda jednom shvatiš da ipak treba da su potrebni centri. Ono Zubac dođe za 40 poena protiv ekipe bez centra i onda shvatiš da ne, da ono, ipak ono, size je bitan nekada. Ne, bitan je i menja se to već, pa ja smo pričali, smo beše u onoj, onom izdanju za Eurobasket, smo pominjali beše, tako? Pominjali smo primer, pominjao sam ja i ono u Evropi, da je često znao i Real da igra, pričali smo za Francuze tada, pa smo pričali da je Real zna da nekad izađe sa Tavaresom i sa Poirierom zajedno, pa smo tada dotakli, ja ne znam, Cleveland Cavaliersi igraju sa Mobleyem i sa Jarrettom Allenom, pa Horford i Time Lord zajedno u petorci, pa znaš, ono, polako se vraća to. Sad i Cat i Gobert, da. Da, Cat i Gobert, ali to smo rekli da je malo bila ona neka lošija... Da, sad smo počeli da se neko ono, evo, sad počeli da igraju. Minnesota da. Počela da potura klipove po točkove svima koji su imali neke računice. Ove, baš. Baš su nešto razigrali ove, u posljednjih par noći. Ali ovaj to pa, evo, se tjeli... pa kad se to dvajem sam pao na pamet pošto zbog Gobera i Kessler i Markkanena ovamo u Utah isto šta rade. Kessler pogotovo sad od All-Stara, mislim ima 4 blokade po utakmici. Da, ono biće ko Mark Eaton je. Strašno, baš. Baš si oni i oni neverovatno, su napravili. Neverovatno. Ali ovaj, to će kada jedna razlika, što znaš, ono, to je sad, vraća se kao malo više tradicionalni, ali nema onog
buli bola, ono nema da ti centri igraju, da ti centri igraju ono leđima i tako dalje, znaš. Ovaj, tako da nemam pojma, ali to ti ono što malo pre pričali za one sisteme igre i za vremena i to sve. Ovaj, drugačije vreme, znaš, bilo, ti sad imaš možda malo više rašireno, znaš, ono, tipa neki igrači na nekim pozicijama rade neke stvari koje su atipične, ali možda su oni igrači ranije bili sigurniji, znaš, ono, znaš kad spustiš dole na niski post da ćeš da dobiti, ne znam, sigurne poene od nekoga. E sad, kako bi to izgledalo kad bi, znaš, ono, kad bi to moglo ono kao jedni protiv drugih, i to isto sad zavisi po kojim se pravilima igra, jer su potpuno drugačije pravila sada, ne samo u NBA-u, nego i u Evropskoj košarci, mnogo drugačije nego nekadašnja, znaš, i zato ja recimo ne volim te priče, GOAT, ovaj, onaj. Ne možeš, pa ne možeš se poraditi po tom što, ne možeš, ne možeš. Što bi pričali, ono, ko, ono samo uzeš u obzir tada, isto komercijalni letovi, koliko su oni morali da, da, ono, medicina i fizikali i sve to, koliko je nauka se promenila, staviš ove igrače sada da more ono da rade, da, da ne idu privatnim avionom, koliko bi im to uticalo, ono, da, to, ono, pošto nemaju naviku da lete normalno ili da idu autobusom iz Filadelfije do Njujorka da bi igrali u utakmicu, mislim, tako neki, ono, inter... da. Mislim, struazi, meni to isto, kad me neko pita koji ti najbolji film, ne može, mislim, ere su drugačije. Nema šanse da se to odbira. Ne možeš, znaš, i zato je to bitno, kad kažu, ono, iskustvo, znaš, ono, svi kad smo klinci, mislimo smo pametniji od svih na svetu, ali, da. Znaš, iskustvo je, kad ti, onaj koji, znaš, koliko meni sad, recimo, lakše neke stvari, znači, gomila stvari ti se sad vraća, sad, i ovi mlađi to ne znaju. Sad ja imam dosta nekih drugova isto koji su mnogo mlađi od mene, pa je ono meni neko smešno, kad idem, znaš, kao ložiš se na nešto, ono mi to 93. bila neka normalna stvar, znaš, ono. Sad ti pogledaš u svim sferama, ono, uzmi, ne znam, enterijer restorana i kafića, pa ne znam, ovo, pa se vraćaju se sve, stvari se vrte u krug i vraćaju se, kreni patike, ono, sticker culture i to sve, meni, mislim, smešno mi, ono, neke stvari, ono, patike koje smo mi nosili kao klinci i ono, najnormalnije stvar u ono vreme sankcija, pa smo i sad jednom te patike nešto ono 300 evra košta, jaš, ono je i kao ludilo koji imam te patike, ja sam car, ono, je tako da to, to je to sam, naš... Skoro sam baš gledao ono, ovaj, ja robot, ono sa Will Smithom i ono kad vadi Starke, kao ovo, kao Starke iz 2000-ih, ono to pa da pa je, da, da ovaj pa i ranije, da... mislim, i ranije su bile Starke, ono, da, mislim, da ne pričamo da. Kroz koliko se one dekada provlače, ono, ali, ovaj, ne znam šta sam teo ti kažem vezano za to. Tako, na, ali generalno to, znaš, ti, oni koji su stari, koji su više tih nekih stvari prošli i videli, jesi gledao ovaj, o Billu Russellu dokumentarac? Na Netflixu. Ja, neko... E, nisam otio, uvjeti sam od Karima, kaj je bil na HBO, sad nešto stavio pre par godina. Pošto ja dosta sam tih nekih stvari ono gledao, ono Bill Simmons kad je pravio ono pre 10 godina sa Billom Russellom, ono i šta ti, ja, i sad, ja sam dosta tih stvari kada je Bill Russell u pitanju znao i onda sam imao neki onako, aj kao gledaću, naravno gledaću dokumentarac, a kao ne znam daš šta ću novo moći, međutim ja sam bio frapiran količinom video materijala, novinskih isečaka i šta ti ja znam iz cele njegove karijere, iz početaka, ono, pričamo o srednjoj školi, o koleđu, ono, o 50-im godinama, znaš ti koliko snimaka ima, pa tek onda o NBA-u, znaš ti kakvih snima, znači svaka neka priča koja se ono pomene, oni je potkrepe bilo sa video snimkom, bilo sa isečkom iz novina, znači ja sam bio šokiran. E, i onda sad ti uzmeš, apropo ovih priča, ono, o erama, znači pogledaš, kad budeš, piši mi kad budeš pogledao taj dokumentarac i pogledaj, obrati pažnju na te kadrove, znači pogledaj jednom prvi put, pogledaj dokumentarac ovako, i onda drugi put ga pogledaj ponovo i gledaj snimke igre u NBA-u tada. Da. I reci mi svoje utiske. Ma da, baš, ba, dobro, da, gledao sam to, mislim da se namestao baš i to kad je Karim bio, ali Russellu sam nešto ranije gledao, nisam taj uvetio, ali ranije su bile, pogotovo kad sam čitao sam moj Simonsovu onaj book of basketball, pa sam onda tražio tako, i kada ono vidiš Russella,
komp, šta bi on mogu, što ne bi mogu da igra fizikalijem u ovoj eri, ono, gazela bio, mislim. Čeče, pogledaj. Ono, evo ga Claxton samo s još većim nivou, mislim, fizikalije, ono, da, tada. E, ono, 60. Da, koji su to, znaš, video si, mislim, vidio si gomilu tih nekih kadrova, gde, gde on, ono, lupa banan na vrh table, pa onda pogledaš Wilta Chamberlaina, on čovjek zbog koga se, mislim, 8 ili 9 puta menjali pravila igre, i tako dalje, i tako dalje. Znaš, i onda sad neko dođe i priča. Znaš, meni recimo smeta u svim tim GOAT pričama, koje ne volim generalno, što Kariba niko nigde ne spominje. Znaš, da, mi smo čak to možda već i pričali, jedno može se i dosada više s tim. Znaš, ali dobro, ja verujem. Ne, slažem se, baš pa kad sam i pogledao te dokumentarice o njemu, je kao, pa ako pričamo o najvećima, ako uzimamo i stvari van terena i na terenu, zašto on nije u kategoriji, pogotovo toliko MVP, toliko titula, toliko NCAA era je prošlo. Dominacija. NCAA, pričamo, i onda van. Pričamo, čekaj, pričamo o Karimu. Da. Znači, i ono što ja stalno ističem kao bitan podatak, znači, on je bio dominantan od prvog trenutka kada je ušao u ligu do kraja svoje karijere. I onda on i dalje je igrač koji ima najveći period od prve do posljednje titule, 17 godina, između prve i posljednje titule u karijeri, bio je bitan faktor u prvoj, bio je bitan faktor u posljednje. Da, to je baš bilo ono kad je izgledalo u Bostonu da je gotovo, ono kad su ga isprozivali posle prve utakmice svi da je mator. I onda otvorio drugu utakmicu u Bostonu i dao nešto 30 poena, 17 skokova, ono, uništio. A onda uzmeš i ovo ostalo van terena, šta je sve radio, ono, za socijalno-društvene odnose u Americi i za politiku, mislim, sve ono, kakav mislilac. I onda to što pravo si, onda, nešto me podsjetilo skoro, ono, pošto dosta gledam, ono, i filmova sad kroz istoriju neke, i gledao sam neke stare filmove od Katherine Hepburn, onda pogledam filme 49. I onda pogledam vrlo slične teme koje se dalje danas diskutuju, ali koje danas ljudi misle da su oni prvi smislili. Kao da, pa da, ono što, pa da. Ona je pričala o ženskim pravima, o poslu i domaćinstvu u 49. godini. A mi sad kao se pravimo da smo... Zato što ti imaš tu sad eru društvenih mreža. Ja sam ono ranije, kad sam bio mlađi, kad sam ono imao živaca, pa ovaj, sam ulazio u te rasprave, posebno kad su krenuli, ono, kad je Westbrook krenuo da radi ovu fintu, ono, Sham God, pa kad su krenuli da mi, ja nisam mogao to da stvarim, ljudi, nemojte me, znači nemoj ja to budu Sham God. Ja sam skoro imao to, da. Danko Cvjetičanin je to prvi za koga ja znam. I mi kad smo bili deca, ja znam sad, ja sam imao te neke trenere koji su bili, da kažeš, mlađi treneri i to sve, i onda smo, ono, ajde, kaže, ono, idemo Danko Cvjetičanin finta, sad meni Čala i još neki tvrde da je Kića čak prvi radio tu fintu, ja nemam video dokaz za to, ali čuo sam od gomile ljudi da on to prvi radio. Ovaj, ali eto, ja znam, znači. I onda šaljem, onda kaču sam na Twitter ovim likovima, naš, kao, evo ti Danko Cvjetičanin, 86. u finalu Kupa šampiona, ovaj, protiv Žalgirisa radi tu fintu. Kaka bre, Sham God, nemoj da me zezati, na. I ja recimo sam tvrdoglav za te stvari, neću dozvolim da se nekome daje ono nešto kao te neki nazivi za nešto što neko radio, ono, znaš. Pa ja sam, baš kad se to pomera, bukvalno sam imao, da, prošle nedelje sam okačio tweet sa klipovima, isto to, jer su, ono, Mitchell ima onu fintu iz jedne ruke uradio, kao, i bacio trojku, i oni su pisali, kakav Sham God, Mitchell, je kao, pa nije valjda poenta da promeniš ruku, da baciš fintu promenom ruke, i to napiše, ako to je Bodiroga, Danko Cvjetičanin, rekao, oni su sve radili, Chris Paul je bio super manager, nobili, sve to stoji, ali kao, nije kao to, nije Sham God. Tako da ste nasledio tu, bar na Twitteru. A da, mislim, generalno sad živim u takvoj eri gde mora da ima nomenklatura za sve živo, znaš. I, ove, i sve daje neke, sad, ako se već tako radi, ono, vola bi da to se uradi pravilno, znaš, a ne... Da, jasno, jasno. A ne da, ono, sad nešto... Mislim, tako i u mom poslu, znaš, ja sam uvek ono se trudio oko te neke priče oko izgovora imena ili šta ti ja znam. Nije da, problem da mi... Da, tuga tu da profesionalno to, ono... Da, pa ne, nego nije naš, kao, nije problem da svi govore, ali ne, nemoj da se ovaj, da standard postavlja neko ko ne prati. Nego moramo svi da se podredimo onome ko prati i ko zna. Razumeš? I, da, ovaj... Absolutno. Tako, ajmo, da... treba još malo da ja sam blizu posla, da završimo samo sa ove par reči o ovim našim ekipama u Euroligi, da ne bude da smo to ove zapostavili, pogotovo hoću zbog Exuma, jer stvarno njima ono NBA karijeru, mislim, neuspelo, ono, praktično. Ima Andy Bailey, ove, koji je najveza Nagice, voli njega da pominje kao, ono, sledeće godine NBA igrača,
Ove, koje to onak, što ja sam, baš, ja sam gledao samo u decembru i u januaru kad sam imao odmor ovde, pa sam uspeo vremenski da uskladim Euroligu. Ove, kako ti ove sezone sve ukupno uspešno, neuspešno kod Partizana, Zvezde, kako ti izgledalo prvi put kad su u Euroligi obe ekipe? Ove, čekaj, pričam, hoće prvo za Exuma ili to? Oba, mislim, možda od ono, od Exuma, pa ovako, njegove znači, i sezone. Mislim, mislim da, da su manje, da su, mislim, Partizan još uvek je u borbi za, za to, posle mi Zvezde još uvek matematički ima šanse, ali zavisi od, od drugih klubova, ali sada ne znam, kako se neću mnogo da, da ulazim u kalkulacije, nećemo to da pričamo, ovaj, mislim, manje više proste kalkulacije, ali neću uopšte pričamo o kalkulacijama, pričat ćemo o generalnom utisku. Ja mislim da su generalni utisak da su odlično ostavili jedni i drugi, ovaj, u svakom smislu. Partizan je imao nekih poraza, e sad, ono što je problem, što ja pokušam da objasnim ovaj mojim nekim drugovima i, i ljudima iz, okru, iz mog okruženja, znači moraš da naučiš da gledaš Euroligu na, na pravi način, znači ne možeš da gledaš samo usko i ne možeš da gledaš samo jednu utakmicu, moraš širu sliku da uzmeš, znači moraš da uzmeš u obzir back to back utakmice, moraš da uzmeš faktor povreda, moraš da uzmeš faktor ovoga, znači moraš da uzmeš faktor rasporeda i da na osnovu toga kreiraš, mi ne možeš da gledaš samo jednu utakmicu i da, da na osnovu nje analiziraš. I sad ja sam sad imao te neke situacije, ja kažem ok, zna, nije realno da će ne, ove neke meče da... Onda kad je Partizan bio u kanalu, ja sam bio ubeđen da će, da će imati potencijalno 4-0 ako uspe da dobiju Fener tamo. I objašnjavao sam zašto to tako mislim. I, ja gledam, znam druge ekipe, znam igrače, znam mogućnosti i tako dalje, tako dalje. Ma kao nema. 4-0 veže Partizan. A sad ja kažem za neku utakmicu da, da će malo te... Znaš, kao, ma ne, kao sad je ovo, znaš, i ovi su u lošoj formi, pa čekaj, nije sve samo u formi, znači to je Euroliga, znači to nije neka liga gde ti imaš kao neko je 17 i kao to, to je automatski znak da on loš tim. Ne, to je tim koji je, ne znam, šampion u svojoj zemlji, ali u Euroligi 17 i ima mnogo svojih kvaliteta i sad ti on ima 4 poraza vezano, ne znači da su oni loš tim. Znaš, i ovaj, tako da, da, da iz tog nekog uga gledano, ja mislim da su jedni i drugi imali odličnu sezonu. Recimo, primjera, Partizan sada, da, da ne, neki, naravno, ne možeš svaku utakmicu dobiješ. Isto ko, i to što sam tada govorio ljudima. Znači, bit će tu poraza i od slabih timova, bit će tu skalpova ovih najvećih timova. I to, to je neminovnost. I ko gleda Euroligu, zna da svaki tim u Euroligi, da gleda u dužini sezone i svemu tome, ima periode kad deluje potpuno ono amaterski i periode sezone kad deluju nestvarno. E, ovaj, Partizan primjera radi. Da, da nije izgubio, znači pričam samo o dve utakmice, znači ne pričam o onim utakmicama, znaš, ono izgubili su od Valencije u Beogradu, to je bilo loš, loš period, znaš, nije baš dobro, dobro odigrana utakmica, pora se desio, isto je bilo protiv Vasela u Villeurbanu, tamo vamo. Međutim, dve utakmice koje su za Partizan na kraju bile ona Baskonija na početku sezone, koja je dobijena utakmica, i derbi u areni, gde je Partizan isto malo nimao dobijenu utakmicu. Sa te dve, recimo, pobede... To je već Nedović šut, onaj. Kad Nedović dao trojku, da. Znači, to su dve utakmice koje bi sad Partizan stavile u situaciju da se tamo bori za treće, drugo, četvrto mesto. S druge strane, Crvena Zvezda je imala poraze od Albe, Bajerna, Panathinaikosa, on, dobra, ona Barsa nakon onog Miratićevog koša. Ali, navodim ove primere, znači, sad... neko sam zaboravio, samo sekund, čekali smo Alba, Bayern, Pao, i da li je bilo još neko gde je Zvezda imala ubedljivu prednost i potpuno... Žalgiris bio. Žalgiris, ona, ona je ključna, da, tamo. To je možda i ključna neka utakmica Zvezdina ove sezone, gde je praktično Zvezda tu utakmicu je dobila i sa nekim potencijalnim kasnijim povratkom Kampaca, mislim da bi sezona skroz išla drugim nekim tokom. Ovaj... I sad recimo sa tim nekim utakmicama, pričam samo o utakmicama gde je Zvezda igrala sjajno, gde imala velike prednosti, gde izgubila te utakmice. Sa te 3-4 pobede, mislim, to je druga slika. Oni, da. Ovo, tako da generalno sve ukupno, to su neki detalji, to je liga gde, gde imaš kvalitetnih 18 timova, gde niko nije slab. Iz tog nekog ugla gledano, mislim da su jedni i drugi ostali dobar utisak. Ovaj, dobar utisak ove sezone. Da, po to gledam, to si, mislim, to što si rekao, ono, baš to prvaci u svojim zemljama, jer pogledam samo NBA, ako bi skratio NBA na 18 ekipa. Mislim, nisu svi prvaci, da se ne ložim, ne, jasno, na, ne da to, nisu ne, svi prvaci mislim, u Euroligi, ali da, su ozbiljni timovi, znaš. Da.
ono, mislim, predstavnici zemlje, to se, pa ono, samo zamislim, eto, da skratiš na 18 ekipa NBA-u i da igraju svako protiv svakog, ono, samo u toku sezone, koliko bi to, mislim, isto bilo, da. Ono, pak, mislim, pakleno, ono, i forma i sve. Druga stvar, derbi ove da. Sezone da. Su bili sjajni, ovaj, pričamo o Euroligi konkretno, bili su sjajni i, znači, vidim da je dosta onako ljudi zaluđeno ovih stranaca, kada je derbi u pitanju, vidim čak i da Amerikanci dosta komentarišu po Twitteru, tako da, ono što smo negde letos i najavljivali, ovaj, poslata je prava slika, i ja mislim da generalno što se evroligaške sezone tiče, kako god da sad završi ovih poslednjih par kola, mislim da, da je neki pozitivni iskorak ili pozitivni utisak ovaj, koji su ostali naši klubovi. Ja, a ko te od igrača ovaj najviše onako impresionirao ove sezone, ono, ko te iznenadio ili ti je se svidjelo neki napredak u bilo kojoj ekipi, mislim. Ja. U bilo kojoj ekipi? Da, čekaj da sad tako kad me pitaš ovaj, da malo porazmislim, ovaj, znaš kako, dosta tih nekih timova, recimo, ajde, da pogledamo, na primjer, Maccabi. Nisam preveliki fan Wade'a Baldwina, ali igra mnogo zrelije ove godine. Ajde, o Lorenzu znamo sve, gledali smo ga u reprezentaciji Španije, pričali smo letos u onoj epizodi. Bonzi Colson, koga sam ja voleo ono, još od college dana, na početku otišao u neku mnogo veću ulogu. Ovaj, Janan Musa u Realu je potvrdio neke stvari o kojima sam ja pričao sa brojnim NBA scoutima svojevremeno, tvrdeći za Musu da je on jedan od onih profila igrača koji ili je nosilac ili ga nemaš u timu. Znači, on ti nije igrač koji će da ćoškari i da čeka povratnu. Znači, ili je glavni u ekipi ili ga nemaš u timu. On je dobio savršenu ulogu sada u ekipi Reala i pokazao da možda nosi jedan klub kakav je Real. Na. A tu ulogu, recimo, u Efesu nije mogo da dobije, jer ispred sebe imao par onih igrača koji smo malo čas pominjali i to sve. Da, i videli smo kakva je njegova uloga bila. Znaš. Ovaj, on mi je neko koji, recimo, eto, obeležio tu sezonu. Čekaj da nekog nismo zaboravili. Meni je miljenik, mislim, Vezenko uvek bio, ono, nisam ispratio da, previše, Vezenko. Ali on je da. Vezenko on njega sad, i Sacramento gleda, pokušavaju da ga vrbuju za Kings. Isto. Čekaj da nekog ne zaboravim, ovaj, sada uzao sam da otvorim tabelu, ono, da prvom da se setim tako, da nekog ne zaboravim. Ali eto, recimo, pomenuo si Exuma. Da. Exum je meni, recimo, isto ne iznenađenje, ali ne iznenađenje u smislu kao dobro igra. Ja sam očekivao da će on igrati dobro, ali ne iz ove uloge i ne na ovaj način na koji igra sada u Partizanu. Ja sam mislio da će na neki drugačiji način da on bude dobar u Partizanu. Međutim, zaista nisam ovo očekivao ovako, ali to je negde i posledica činjenice, recimo, da prvo igra za Željka Obradovića. Zašto to kažem? Zašto Željko Obradović je trener koji uvek maksimalizuje svaku moguću prednost koju ima u timu. I takvu ti ulogu da. I sad Partizan... To je jedna od instant prednosti koje Partizan ima protiv brojnih timova. Jer Dante Exum i fizički jači i atletski bolji od većine bekova koji ga čuvaju. Od velike većine. Opet, to ne znači da je lako rešavati s niskog posta. Međutim, njegova uloga tada često odatle kreira što za druge, što za sebe. Da je izuzetno popravio šut za 3 poena i samopouzdanje. Da slobodna bacanja vrlo retko promašuje. Da je takva njegova uloga u timu, da je dobio samopouzdanje i da igra dečko fenomenalno, stvarno, znači, bukvalno, kad je krenuo, znači, njegovi, on je dugo bio u oba takmičenja 50-40-90. Sad je, mislim su mu sad... Ko bi rekao za njega, da. Pa da, znaš, ono, neverovatno, znaš, i mnogo je sigurnije, znači, sad počeo pogađa i neke trojke iz driblinga, i dalje to nije ono da kažeš 100% neka fluidna stvar, spot up trojku je već onako, ono, vidiš ga na centrira i on i znaš da je to došlo do nekog momenta da će on to u dobrom procentu da ubaci. Znaš, i sve više izribi. Potom kažeš, meni je interesantno, ono, znajući ono, sa NBA, kakav je bio NBA, da sad ono, čuješ ono, ovakvu razliku, ono i napredu. A jeste, da, stvarno, znaš, to je baš onako, pritom to je te fizikalija koja jeste NBA. Znaš. Da. I sad, još jedna stvar koja je meni vrlo interesantna, ja sam to stalno šalio ranije, meni Dante Exum bio ranije igrač koji non stop na parketu, on non stop je padao na parket.
zakuca preko bilo koga ili šta god promaši, on pa sad više ne pada toliko na parket. Ovaj pa izgubi, mislim, izgubi se prednost, mu se ode ono bude 5 na 4 kontre kod da kož, da. Pritom to je takva neka moć na, na tim prodorima, na ulazima. Drugo, apropo ove priče da Željko Obradović uvek koristi prednosti svojih igrača i sad gomila tih akcija ima za njega, on iščiste mu korner, ode pas, rade neku ono misdirection akciju, tamo nešto na, na, na drugoj strani neku zavrzlamu rade, gde se protivnik ovaj, koncentriše na to, a u stvari pas ode ovome gde je čista strana, da on jedan na jedan samo isprobe. Kono za Westbrooka što je igralo Oklahoma stalo, znaš, tamo ti stave neki double stagger za Durenta i svi tamo se, a Westbrook ti odade rrr, i odlati do koša sam jedan na jedan. E tako isto za Exuma, to pa ne znam, igri često onaj ghost screen, protrči mu Panter ili Naneli i sad odbrana tu ne može ništa da radi, razumeš, a u tom trenutku ovo je već proleteo gore na zakucavanje, ko sad protiv Bolomboja, ono, protiv Olimpijakusa. Da, to sam vidio, da, strašno. Ne, neverovatno, znaš. Ove, tako da, da je stvarno ono njegova sezona ono vrhunska, vrhunska. Super, super. Pa mi smo je drago da imamo naše klubove da, da tako i pogotovo vidimo ono stan često na Twitteru i one objave oko rekorda posećenosti i atmosfere i to da, da su malo počeli da gledaju van i van same Evrope, da su počeli da primećuju ono kako, kako, kako izgleda ovo haos. Da, da, pa evo ti sad je Exumov otac je tu, Sisil je tu na već poslednjih par utakmica. Znaš, vidiš da je čovjek stvarno, stvarno je onako, znaš, iznenađa, a pritom nije neko ko nije igrao pred punim halama, ono, i u NCAA-u i šta ti ja znam, onim erama kad je bilo i 60.000 na, na utakmicama i sve, na. Ove, da, da, to, da. Neko, neko ko je igrao s Michaelom Jordanom, znaš, da, da li bismo ti ja bili nečim udušavljeni više u životu da smo imali prilike da igramo sa Jordanom? Bukvalno sediš kovar cajt samo, ono, to pa, da. Ove, tako da znaš, ono, dosta jedna ovako dobra sezona u Euroligi, što ti kažeš, mislim da je da je napravljen taj neki iskorak u smislu toga da Partizan i Zvezda idu po svakom, znači nema sad ono kao više dolaziti Barcelona i sad ti koji imaš neku dozu da, kao, da. Znaš, op, ne, znaš, kao idemo. Da, to sam, idemo, to, da, to da. Sam primetio isto, ono, minimalno što sam uspio da ispratim je baš to da, ko nema više, ono, to je pripisan poraz, znači sad se ide na... Tako je. Na bilo koga, da, da. To, to ti kažem. E, ajmo, ove, moram da, moram da palim, ja, već smo, odradili smo, ove, na dva sata već kusur, da. Ovde kod nas je promenilo vreme, pa još uvek dan, čoveče. Da, da, da. Ali ja, ja bi morao malo da odspavam, da probam bar da odspavam pred, pred noćašnji prenos. To, to, e, užije, užije večeras, ove, nam se će, da će bar, ove, vidjet ćemo ako bidi, bar će Harden možda da igra, Luka isto. Hvala što si došao, što si, ove, si ispričao ovako sa mnom dosta, ove, onako ljudski. Nadam se da smo, da smo nešto rekli pametno i pa, s obzirom, možda... ono, imamo, ako, ako ćemo da sudimo po prethodnoj emisiji, bit, valjda će biti dosta stvari da se, možda, da se izvuče. Možda pogodimo kao, nešto, da. Možda pogodimo nešto, da, da. Da. Tako, eto, super, hvala ti puno, vidimo se uskoro. Nema na čemu, čao, Vojo, pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Ćao. Nugget Srbija, YouTube, Facebook, Twitter, zvonce, stisnite, like, share, komentar, MySpace, na blogu, u novinama smo sutra, gledajte naš. To je to.